To su oni ti youtuberaši, oni se samo svađaju. A mi tiktokeraši uvijek se družimo, uvijek je to nek... Mi kad se malo pođapamo, mi se onda posle snimimo klip, družimo se, plešemo zajedno, njušimo se. Te fanatike koji će da ti doniraju, ti tapku, ti doniraju neke ruže tako što ti pljuješ Albaniju, ovaj pljuje Srbiju, to ti je malten euro. Bravo. Žibre. Strofa što bi rekao sam. Ja da prekiram sve. Neću da ga pustim, ne zanima me ništa. Neću da ga pustim, ne zanima me ništa. On je, znaš, teško je živeo, došao iz sirotinje. Ko je to rekao već? Voljaš. Like, subscribe. Poljubi, poljubi. E, tako. Eto. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Davkasta. Nova sezona, prvi dvojac u novoj sezoni i zapravo ekipa koju smo dugo čekali u Davkastu. Dvojac koji hara YouTube scenom i TikTok scenom sa njihovim reakcijama i zanimljivim sadržajem koje plasiraju na društvene mreže. Da dugo ne dužim i da ne predstavljam previše, ispred mene Miloš Arić i Boban Rajović. Hoćemo ovako unakrsno. Može, može. Bravo, zdravo, brat. Poljubio bi te. Ali ne može. Ali ne mogu sad da dođem do tebe. Tako. Velika distanca. Udari ga. Velika distanca. Nemoj udariti. Nemoj me dirati. Znači, rekli smo bez dira. Bez dodira, znači. Onaj, ekipa, kako ste mi? Ja sam nešto fino danas. Isto, bomba, danas? Bomba. Drago nam je što ste nas ugostili. Drago nam je što ste nas ugostio. Drago mi što ste. Divni ste svi ljudi, cijela produkcija, volimo vas sve, ljubimo, da Bog da sve bilo, da bude sreće. Hvala ti puno što si ti ovo blagoslovio, sami možemo dalje. Bravo, kolega. Jel de? Bravo, kolega. Hvala. Ekipa, znaš šta me zanima? Dugo su, pa relativno ima, ja mislim, jedno, sigurno 2-3 mjeseca da smo dogovarali. Ono, od zadnjeg puta kad ste vi bili u Sarajevu da se dogovaramo. Neko lepo vreme bilo, neki jul. Aha, tako kad je bio onaj festival, uglavnom dogovarali smo se za podcast i ono, u tom trenutku, brate, ja sam par puta to spomenuo na društvenim mrežama što se tiče vas kao dvojica i ne mogu vjerovati da su ogromne reakcije što se tiče toga. Jer nekako ljudi baš su vas prihvatili na način dvojica koji ono ide jedno uz drugo. Znači ne može Šarke bez Bobija, Bobija bez Šarke. Ali to kao sad kao ne. Ali ne, brate, znači kad se spomenu reakcije, reagiranje na YouTube-u, skečevi na TikToku, brate, pa bukvalno prvi zamisao ste vi. Nekako, napravili ste sadržaj na toj platformi i na taj način da ono, kad se spomene skeč reakcija, brate, Šarke i Bobi. A pa dobro, mi smo se tu nekako uklopili, družimo se, fin je, dečko, ja sam fin, onda se tu mi malo družimo, malo se volimo i ispade tu rodis. Ne, pa ne znam ko će od vas dvojica, ali odmah da čujem kako ste se upoznali. Ajde, ajde molim te ti. Ali ne sam da ispričam drugu stranu priče. Ispričaj sve koga je druga strana priče. Ajde, ispričaj. Ako nešto ja ću. Moraš. Ne, on i ja se znamo preko jednog zajedničkog drugara koji igra futbal. Neki dealer. Marko Kjačo, veliki pozdrav mojim putem za njih. Marko, volim te puno. Da, pozdrav. Ništa, mi smo tu igrali neki mali futbal. Naravno, ja sam kao najveći duduk došao tamo da budem golman. Dobio Modricu glavu i uništili smo, pošto su sve došli neki futbaleri, on trenirao futbal, Ronaldo, sve u bomba. Ja došao, unakazili me i to je baš bilo ovako lep utisak ostio na mene. I posle 3 godine ja vidim ona TikToku nešto, ono, aj reći. Pazi ovo, ja znam za njega, dolazim na taj fudbal, nemam veze sa YouTube-om, nemam veze sa TikTokom, nemam veze sa internetom. A znam da on u svojim klipovima govori random. Pozdrav ljudi, jeste mi dobri, Boban. Ha! Ja rekao, vređa me, ne znaš što. I dolazim na taj fudbal, upoznajem ga, on tu za fudbal stvarno minus. S nogama. Minus, stvarno. Kako se zove. Zato si je bio golman. Mi se tu upoznamo i sad kasnije, ja slučajno počnem da snimam, to ćemo doći do toga kasnije, ćemo doći do toga. Kako smo se upoznali? I ništa, ja se tebi javio na TikToku, rekao, brate, se sjećaš, igrali su fudbal, on kaže, ne, kako ne, brate, ovo ono, džabu, mi ajmo na pivo, seli na pivo, skontali se na keca. Pa, i... pa to može biti dvosmisleno, tako da, znaš, znači skontali sam keze za koje nogu. Pa dobro, sad, nog, da. Pa dobro, ovdje, fine ruke ima, fine mali. Da, nije, topit će mi, zanimljivo. Da, i tu se mi, žargonski bi ja sad rekao, ali upropasti smo od piva. I ništa, krenuli samo da snijemo i zgotivili su ljudi naš kao duo, tandem i samo smo krenuli da snijemo. Jeste li se potrpili u smislu energijama, ono kao, znaš, nemam pojma, neka... Ne, vidi, tačno su se poklopili, recimo on pretera, ja sam taj kojega, ono, kojega smiruje ili kontra ili se dopunjujemo, isto razmišljamo ono, za dosta stvari. Dopunjujemo samo smo u vidu kontenta, dopunjujemo, tako, družimo, ne dopunjujemo se nešto, i da. Tako to. Da, na krivi način.
Vidi ovo, za Shark je taj ono, pa realno i poznata priča u smislu i kako je krenuo i sa YouTube-om i ostalim stvarima, društvenim mrežama, ti čak i nemaš nekih javnih sagostovanja gdje si ti zapravo pričao... Kako ti isprozivao sad? Ne, sad, pa za sve postoji prvi put, jel? Kolega, pa dobro, ajde sad. Pa da, ali hoću da ti ja kažem... Ja sam mali, brzo jedem, brzo pikim, brzo, sve radim brzo, mali sam, nisam toliko veliki kao oni, ali eto, družim se. Ali si prvi. Riba koja raste, to je bitno, to je bitno. Daj mi reci, brate, kako si došao na ideju da ono, otvoriš TikTok račun i kreneš, brate, snimaš kontent koji snimaš? E, sad ću ja da ti ispričam tu long story nosi. Slušaj, ja u 74-ci, to ti je Beogradska linija za autobus, ja ti bio u 74-ci, čuo sam nešto sa drugarima i sad mi imamo tu neku našu ekipu u kraju, družimo se i ja odlučim, rekao, ajde da bacim jedan klip za nas na TikTok, nemam pojma šta je TikTok. Ja bacim jedan klip, mislim da sam Mojketa to sprdu. Da li Mojketa, nešto stvarno je bio klinč. Što mene pitaš koja se... Da, Mojketa. I ja u 74-ci sliko patike ovako dve. I rekao, to će da mi bude profilno. Ja stavio, postao njima da oni gledaju. Došao kući, on ode na 7-8 miljada pregleda, otko ja sad znam. Šta to bi? Ja drugi, treći klip, tako iz radnje, i odjednom, paf, 10.000 pratioca. Ja ne znam šta se dešava. Ulaze ljudi, ja se slikaju sa mnom, ja kao fazona. Zašto ovo, braće, ja sam lik, ono... Vozim se tu autobusom, nisam, i tako onda nadalje. Čekaj, je li taj TikTok bio musical ili je bio baš TikTok? TikTok. A, znači, ono, TikTok. Baš prelazak, ona, da, ne, da li ti imaš dva sounda, ono, na TikToku, da si igra nešto? Ne, nisam ja nikada to, ja sam to da. Odma duet, odma stič. To je odma moja. Duet, odma, odma, šutaj. Ubodi ga, u keca, vrate. Ali, zanimljuje meni od te priče tvoga kao dolaska uopće na TikTok scenu i tog spontanog načina snimanja videa je tu na način na koji ti snimaš videe, znaš. U fazonu si ono, kad nešto, neko radi loše ili izjavio neku cringe izjavu, znači ti ćeš njega isprozivati, ali se ne može čovjek uvrijediti, ne možeš ufati ni za glavu ni za rep, brat. Ne, on će ga pohvaliti, neće ga isprozivati. Pa to je sad... Indirektno. Tako je. Lepota je ušima slušalca, tako kažu. Ne znam što se približava mikrofonu kad pričam, ali nema veze. Zato što nemaju svi šalim se, pa ne, kako, ko to protumači? Ja tu dam neko svoje mišljenje, ma šta ja pričam, bre? Ja im to kažem da su oni idioti. E sad, na neki svoj... shvate, brate. E, lepo te dvoje prozivke, shvati kao pohvale, brate, mene to zanima. Ono, fazo, neca, brate, pogleda video i ti ga isprozivaš i on kaže, brate, hvala ti. Pa, čekaj, ali sam ja uradio na, stič na neki klip gde neko stvarno nije bio, ono, idiot. Ili uradio neku idiotsku stvar. Ono je stvarno, brate. Znači, niko nije uradio nešto normalno, pa sam ja došao i rekao, bravo, brate, odlično ti ovo. E sad, fora što mene gase i što su mi prvi kanal ugasili, zašto ja stvarno kažem, ti si do, dečko debilo. Da, ti si baš bez cenzure. A on kaže, bravo, super, brate, si mi to do jaja i niko na njemu TikTok ugasi video. Da. Jel ovi nje, ovi botovi tih nece, pece i ostalih, Mojketa kao, naš, reportuju ovo ono. I on kaže, on tamo ono, žalbu da, kao naš, i on kaže, ja nikom nisam vređao. I oni vrate klip i on kaže, bravo, super, ekstra, ja nemoj vrate. Ali evo, sad sam upoznao Necu, sad na komentu, sad sam snimio klip sa Necom, baš je otišao viral. Nije ni on loš momak. Ne, nije niko njih loša osoba, ja tu uvek govorim, niko nije loša, niko nije zlonamera, niko nije... Znaš kako ja to kontam? Ovo su ono, brate, cringe. Kad urade neke cringe stvari, ali ja to gledam da, ajde... Možda čak da ih ne uvredimo, da se vređamo, nego da ne napravimo foru o tome. Vidim situacija, da. Znaš, ono, šalimo se. Ja se tu sa njima snimim klip. Ja sam sa svima njima, sa kim god da sam kao upao taj duel, tog mog stiča ili dueta, šta sam ja god uradio, ja sam s njima svima dobar. I sa imam redu. Zato što njima u interesu, zašto njima u interesu budu dobri. Da, ali nikoga ja nisam uvredio, kao rekao mu je... Da, ali njima si imao interesu da budu dobri s tobom ili sa mnom, zato što... Mi smo, šta je rekao Neca na onom TikTok live-u kad su snimali? Omah je teo da snijemo klip. Kaže, vi mene prozivate, ali ja se ne ljutim. Da, on je prepoznao, brate, potencijal, znaš. U tebi, Ivan, je rekao, ajmo odmah. Daj samo od svega toga napravimo foru. A znaš šta sam Sharke baš neki dan komentiram, ono, realno danas YouTube cena kao YouTube cena, okej, postoji i dalje je tu. Samo, znaš, YouTuberi su se prelistali na live-ove, TikTok, Instagram, okrenuli se tom nekom drugačijem načinu influencinga. Nije toliko prije, brate, ono, da imaš kanala poput tebe, Vanime, ovog onog koji su, brate, ono, baš bez cenzure prozivali te ljudi. Kako si nas onako indirektno bacio koš, tebe, Vanime, da, da, malo da te stavim neka, tu. Neka, a ne, brate, bez cenzure da ljudi, ono, prozivaju. Znaš, kad stvarno neko debil ispane kreten, da ti, brate, ono... Nema, on je isto, eto, mogu da ga dam kao primer, on je isto ugašen kao ja. On je dobio, on je prozivao ovaj LGBTQ+ populaciju i ja sam tako isto nešto slično radio i meni su gasli kanal i njemu su gasli kanal. I sad, od tad je, maš, malo je...
pogotovo njemu kad su gasili kanal, on je mnogo bio jak i kao stvarno su ljudi povukli ručno, pritom ja sam prvi bio u fazonu, ok, da, da nađem način da nekom kažem kao on debila, da mu ne kažem da je debil, i on sam malo to onako prešaltao i sad je kao da kažem dobro, ali ono, ne možeš, mnogo ima toga, mnogo je, čim ti nekom nešto kažeš, čim jednu psovku daš, žuta monetizacija, ne di Bože, nekog uvrdiš, mogu ti ugasati Lope Strajke, čao zdravo. Da. Tako da nema zebancija s tim. To je smaranje sa internetom više, zato sam ja, probudim se neki dan i puknem i kao neću više snimam, zato što šta se sve promoviše i šta sve puste. Da, kao to može, a ti ono ne možeš kaži svoje mišljenje. I onda da. Neko da svoje mišljenje i kao, e, tebe ćemo da ugasimo, njega ne. Evo, na primjer, bio je, zašto meni obrisali klip? Neka devojka uzme karticu. Ja moram ovo da dam primjer, ja moram da... Devojka uzme karticu i snima se uz TikTok. I gurne tu karticu... U ženski polni organ. Gurne. I igra tako. I ja kažem, eto, viš šta ona radi, pohvali je... Pazi, ona uradi stič na to, da. Na taj njen klip. I njemu skinu klip, a što nisu njen skinuli koja to radila? Meni skinu klip gde sam ja njoj rekao, e vidi šta radi ova pametna, kako je dobra, fino, kako to gurne tu. I meni ugase klip, a njoj ostane. Niđe veze. Niđe veze, mislim kao... Ali bukvalo, ono, community guidelines je... Nenormalan, ali baš nenormalan. Bre, koliko mi klipova iskače one neke, mislim, žena u Africi što doje dete, ono, izvodi brat, ono... Ono, sisu, brate, da kažem. Izvodi, ovoliko i doji dete. I ti, ne daj Bože, uradiš stič na to, tebi gase klip, nju ostali. Da. Ne znam kako. Ne, ja sam vidio, brate, kao u fazonu na TikToku, baš te iz Afrike, kao doje dijete, brate, i onda neko kao, neko je napravio stič, kao uzeo je mlijeko i ono, kao sipa sebi u usta, razumiješ? I ovaj popio, brate, ban, ono. Da, a ovaj prvi originalni klip ništa, to je, kako to mislim? To je malo zeznuto s TikTokom, ono, na koji fazu... Ono, a to je sa svim društvenim mrežama, ima, sad su uveli, to sad ne znam koliko već postoji na YouTube-u, ti ako staviš kao sebe u kategoriju edukacije, ti smeš da uzmeš svoj polni organ, muški, i da staviš kondom i da kažeš ljudi ovako se stavlja kondom i tebe niko ne sme da skine. Mića, smeš kao edukaciju, Mića. Znači ima liko je brio dupe, brate. Pokazivo, sve se vidi, brate, sve u fullu i ne, evo klip ima 15 miliona pregleda. Niko ništa. Mića, jel kao priča, edukacije ti smeš da ono... Mića i Lazar pričaju o tim polnim organima, o tom sve, kako ćemo, šta ćemo. Ja bilo koju ružnu reč koju kažem, meni se klip gasi. I onda sam ja primoran da to nekako kažem na neki svoj način. Sofisticiran Mića način. Mića, nemoj da bude kasnije na prozivan. Lazar izbaci edukativni video, crtani film i brate, Fred dobije pohvale, postane heroj, brate, ti postaneš glup. Da. Ali bukvalno tako bilo. Evo ja ispratim, brate, sadržaj na TikToku. I posle odim za Flopočkoga. I posle sam ja loš, a on je... E, to mi je najgore, što su oni svi bajni. A to je ta psihologija. U fazonu, kad gledam ja, na primjer, što se tiče... Evo, ja ću biti u svojoj kategoriji podcasta, brate. U fazonu, publika koja mene gleda, publika koja je ono, u oslobođenju, koja je oko tih stvari, znači... Ljudi bi najradije volili neke pozitivne priče, pametnih ljudi, edukaciju ovoga, onoga ti staviš, brate, nekom edukaciju, staviš pozitivnu priču, brate, išću pregled. Znaš kao ono. Ma, ja sam za to, nek snima ko što hoće, samo da ima neku foru, da to bude smešno, da to bude ne, da... Sve u poslednje vreme, sve, da me ne svete pogrešno, opet ih ne prozivam, ali sve je isfeminizirano. I neka je. Na koji način? I neka ih ima. Da, svaki peti klip, koji peti? Svaki treći klip, muško, a promoviše, ovaj, kako se zove? Lipstick. Carmin za usne. I on je tu isfeminiziran o tom priča. A čekaj, to znači da ti imaš nešto protiv feminizma ili... Ne, to uopšte ne znači da imam ništa protiv feminizma. Nego, moja ti njima šta god kažeš, znači ti njima kažeš, e, zašto ti to radiš? Zašto ti reklamiraš ili bilo šta što ti kažeš, ti si bolestan, ti si ovo, odmah je uvredljivo, odmah je to... Ti njih ne znaš da pitaš, šta ti mene, to je moja sloboda, ostaviti mene na miru. On snima taj, sad kako zove, Carmen za usne. I ja ga pitam, brate, odadim stič, jesi li ti gej, brate? Odmah gašenje klipa, ja sam ga uvredio, pa šta sam te uvredio ako si gej? Jel jesi ili nisi? Šta sam te uvredio? E, to me jako iritira i živcira. Tu ste na društvenim mrežama na svim bukvalno aktivni. Jel smatrate sad nekako da su onda muškarci previše feminizirali? Da, a mnogo više nego pre, mislim, to je ono... Mislim, kad pogledaš, meni samo oni iskaču, mislim, duše mi, hajdi, komentarišemo i kačimo na svim društvenim mrežama, ono, pravimo sprnju na sve, to je onda mi iskaču, ali dosta ih ima, baš ih dosta ima. Oni su uvek povređeni, ljudi koji su isfeminizirani, oni su uvek povređeni i u očima drugih ljudi, oni su kao,
divna bića, oni reklamiraju kreme za desu. Oni su skroz pozitivni, oni su sjajni, sve bajno, u bajnici. Ja sam loš, ili on je loš što ih vređa, ja sam loš što uradim stič. I onda dođe jedan od njih i zaflafočka ga na internetu. Pred kamerama. Pa nemoj da se lažemo. Jesam ja skidao gaće pred kamerom i nisam. A on jeste. Pa kako si ti dobar, mali, fin, dobi si fino sve. Ali, vidi, opet različite skupine ljudi koji konzumiraju dvije vrste sadržaja. Znači imaš tebe kao, odnosno vas kao kreatore, imaš tu drugu vrstu ljudi kao druge kreatore. Znači svak naravno pravi svoje sadržaje koji želi. I sad, nekako kad usporediš publiku s jedne i s druge strane, imam osjećaj u trenutku da ono, bukvalno, i publika koja je tebe podržavala prešla na ovu stranu, znaš, nekoga koja je napravio problem. I ono, podržala ga je, brate, kao znaš, bravo, to radi što treba da traje. Više, vidi, pravo da ti kažem, i TikTok je počelo me smara, majke mi moja. Ja mislim što znači da će biti još gore. Da će sve više biti ovih, da će sve više da gasi. Ali, brate, kako si ti, to mi je zanimljiva tema, kako si ti od osobe, ono, tad sam te pratio i znam na koji si fazom furo, ono, od osobe koja je bila u kaputićima, ono, glumila, išla stalno u kazalište, ovo, ono, brate, prelaziš na čovjeka koji buba po svima na YouTube, brate, prelaziš na TikTok, haraš, potom dijelo. Pazi, ja sam sa glume maltene prešao na YouTube, sam bio u fazonu, ja sam krenuo sa skečevima prvo. Ja sam krenuo prvo skečeve da snijam i to je top prošlo. Ja sam krenuo kao malo neki gaming i onda je tad nastao zapravo TikTok i ja sam skontao koja katastrofa. A ja sam uvijek bio taj lik koji prozivao, samo nisam nikad to javno radio, nego naš, kao ja u svoja četiri zida. Jo, kad sam krenuo, rekao, stvarno sam iskreno sam se nervirao kad vidim tako nešto. Ja vidim ljudi gotive to naš, gotive, ali se očigledno velika većina ljudi poisto veće sa nama. Zato nas ljudi gotive. Okej, mi imamo dodatno neki naš fazon koji radimo i onda smo dodatno ljudima interesantni. Ali ljudi se poisto veće s tim što mi pričamo i gotive nas. Ne prozivaš ti akademske građane, ne ljudi da, koji su radili. Da, što ja ne prozivam, ne znam, profesora na medicinskog fakulteta. Miljub, da. Okej, mogu se ne slažem s nekim stavima, ali, znaš, realno, što, evo, aj, nek se zapitaju ljudi. Ali, ja u jednom trenutku čak sam... Mislim, izvini, ljudi su u fazonu kao, a njih ljudi vređuju zbog vas, ovo ono, vi nabijate hejt. Pa da nas ne postoji, samo uđite u komentare na TikToku ili na YouTubeu, njih ljudi razapinju. Jer, očigledno, rade nešto što nije dobro. Nije kao sad, mi smo neki pokretači hejta, ovo ono. Pa nemojte me zezati, evo Neca, mnogo dobar dečko, ali nemojte me zezati. Uzme snimi TikTok u sound i vrcka dupe tomu Stevu Tajirović. Čovjek od 23 godine. Ja sam nekako razmišljam, brate, da u jednom trenutku su čak ljudi, kad ste vi krenuli reagirati zajedno, ali kad ste posebno radili ti stičeve na TikToku, ti sa svojim reakcijama, da su ljudi u jednom trenutku možda i namjerno čak neke stvari radile da bi dobili pažnju. Jesu, jer, brate, evo, Buba, on će reagirati na Necu i ovo će ga pogurati. Jeste, i dosta njih nam je to i reklo, kad im naš, mi smo sreteli dosta njih uživo. Znači, sad ne znam, kada je prišla Ema Radujkovića je pitala kao, a što ti mene kao više ne prozivaš? Sad ne znam da li mislila na više kao jače ili više kao redovnije. A znaš, njima odgovara to, njima je to okej. Okay, tako pa da kako ne znam... im ne odgovara? Digni im hype klip. Mi znamo napravo klip na Prodađije na YouTube-u pola miliona pregleda. Bukvalno. 5 klipova za redom. Mislim kao, očigledno je, im je top. Pa ljudi vole takav sadržaj, konzumiraju. Vole. U smislu, brate, daj mi samo drame, daj mi samo svađe. Jeste, kao... vole ljudi malo onako. Ali to čak nije ni drama. Ti se ne svađaš sa nekim ko ima da ti nešto odgovori argumentovano. Da. Nego se svađaš sa nekim ko je muško, igra u Stevu Tajirović, vrcka dupetom, ili sa nekim likom ko ima 25 godina, nosi štikle i mrzi porodicu, brak i sve to. Znači... Ali opet će ti doći neki lik u komentaru napisati, pusti ga, to je njegova sloboda, razumiješ? Neću da ga pustim, ne zanima me ništa. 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 Sad ću ja to ponavljati. Pustim, ne zanima me ništa. Ne, pa, realno gledano sa strane nekog prava i zakona, naša sloboda je isto. Znači, naše pravo je sloboda govora da mi kažemo da se to nama ne sviđa. Znači, ja imam pravo da kažem da se to meni ne sviđa. Sve dok ja njega ne vređam, ja sam u okvirima zakona. Ne zakon, misli kao generalno ljudski prava, tako ono što da sam ništa ja kao, ne radim. Meni dođu ljudi često i kažu mi, je, brate, ti si kralj ironije, ti si, nemam pojma, digo tu foru, ti si prvi bacio tu foru. Nisam prvi bacio tu foru, nego je meni prvo prošlo. Jer ja sam bio u fazonu na TikToku, šta da kažem nekome ko je očigledno i evidentno idiot, a da ga ne uvredim. Jer ako ga... Koja je šansa da se rudi? Abnormalno malo. Ovo je, ne, smiješno. Ovo je, šta ste da kažem?
Da ti je prošla fora prvi. Da, nije prošla tebi, nego mislim da je prošla tebi fora, da su da je fora već postojala tebi prošla. Ja sam sad u fazonu bio, e, kako nekom da kažem da je idiot, a da mu ne kažem da je idiot, a da to ljudi skapiraju, ajde da probam da mu kažem ono, bravo, vrate, odlično to radiš, na primjer neko, ne znam, šta god da uradi. Reći o mojke. Ema, Raduljko radi trening, bubam, znaš, pa to si radio, realno. I ja kažem, bravo, brate, to je dobro. I ljudi su uklavirili da je to kao neka ironija, da ti, znaš, ne moraš svakom idiotu kaži da je idiot, nego samo kaži bravo. Da vidiš šta možeš da izvučeš više od tih ljudi. Ja sam išao i tom logikom. A čekaj, jel se oni tebi jave kao u fazonu, žiciraš me, brate, kao ono... Nikad, ne. E, to mi je drago. Što sam ja sa svim svojim ljudima na koje sam reagovao, ostao u nekim dobrim odnosima. Mi smo tu fino. Ja sam na Netsu radio bezbroj klipova i mi na kraju dođemo, spojimo se, ponjušimo se, pogrlimo se, zagrlimo se, družimo se. Ja ga malo tu snimim, on otpleše. I to je, to je da se smiju ljudi. To je, na kraju je bitno samo se smiju ljudi. Pa da, naravno. Ali mogu ti reći da, brate, ima dobar postotak ljudi koji uopće ne razumije tvoju ironiju i sarkazam. Oni ja stalno komentarišemo i treba da postoje ti ljudi. I treba. Taj ko ne razume moju ironiju... Je glup. Slobodno reci. Ne, i treba da ostane tako. Baš treba da... Jer postoji stvarno, brate, ogroman postotak ljudi koji... Da, da. Ono, znaš, u fazonu gledao sam klip da su svog tatu čak pitali kao jel vam mali retarder na to fazonu. Znaš, sam širat, ono... Brate, čekaj, jesam se opucao na foru ili stvarno istina? Jeste. Pozdrav za mog tatu Ljubu. Tata, nisam stvarno retardiran, to je ti znaš. Pa stvarno ima nekih ljudi, mislim, ja stvarno dođem u nekom klipu i nasmijem se ovako. I sad, na primjer, neko ko prvi put vidi taj klip... I u fazonu šta je, to je sam veliko. Ali, na primjer, meni bi bilo, kad bi video takvog lika, znaš, rekao bi, daj da uđem da vidim što, znaš, kao da... No, i onda bi video ostale klipove i iskapirao da... Ali, Šark, je li vas zgotivila starija publika u smislu, ono, kao, kad vas gledaju, kao, vidima, kao dva balaca, ono, kao nešto snimaju, reagiraju, ili su, brate, kao u fazonu video vi rade kao nešto cool, ono... Jeste, dosta njegove, on ima dosta stariju publiku, mislim, dosta, ima, ono, evidentno stariju publiku nego ja, i onda sad, i zajedno kad snijemo je ta neka publika prešla mene da gleda, neka mlađa publika krenula njega da gleda, tako da smo... Imamo, stvarno imamo ono 7 do 77 što je se rekao. Mislim, meni ono dolazi nam ono obezbeđenje, ne znam, u ideji ili to je sad prodavnica kod nas i kaže mi, ne znam, Šarki je Bobi, čovjek ima 50 godina, ja ne znam gde me on video, kako me našao, a naš kao, naš, znaju nas. Tako da, ima, nije ono kao, jel njegovu ironiju ne može da razume svako, to je fora, ne može razume dete od 10 godina. Da. I onda je to fora. I zato njega više stariji prate koji kontaju foru, šta on radi, konta kako ih jebu mozak. I to je celo, izvinjam se što psujem. Nisam ja odmah bacio ironiju. Ne, nije moj kanal samo ironija. Ja sam po tome prepoznatljiv. Ali ja sam klipove prve koje sam radio, ja sam i svoje radnje snimao. Znači, ja sam radim u svojoj radnji, na svoju radnju. I dan danas radim tamo. Da, i tako je sve to počelo. Kao, naš, to je Zeleni venac. To je centar Beograda. Znaš šta tamo prođe? Jel ti povećalo, jel ti TikTok kao ti, kao kreator, jesi povećao svojoj radnji? Jest. Ali, nebitno sad to, slušaj ovo. Nebitno sad to kao slušaj ovo. Vraćamo se. Pusti radnju, Oskar. Znaš šta tamo prođe? Znači, mi imamo radnju tamo 10 godina. 11, 12, ne znam koliko već. Šta sam ja tamo sve video? Sve te fore koje sam ja pokupio, to su neke fore, negdje sam ih ja nekad čuo, pa sam ih ja modifikovao i bacio u klip. Ali uđe mi jedan Neša, kako se zove, u radnju, koji je isto tako isfeminiziran i voli da igra i da peva. Pa joj rekao, daj da ga okačemo na ti, daj onako malo, ajde igra i za mene malo zapleši. On tu zapleše, odigra, otpeva, bap, klip milijan dva. Pa uđe drugi lik, neko pijan, pa se mi tu opet nešto snimimo. Pa uđe... I onda su počeli ljudi da dolaze... Mahinalno da snime kod mene. He, vidi, brate, ja sam... Popio sam, ali imam ovu foru. Daj snimi me, brate. I onda ja kao... Ajde. Popi talent show. Kao studio da ima, ne radnju. Ali jesi postao zbog TikToka ironičan i sarkastičan ili si bio takav? Ne, to su naše prije. Fore iz kraja neke koje su... Mi su ceo život, sad ih ne nabrajam, moje sve drugare... Pozdrav za Crvene i za sve moje prijatelje i Andriju. Crvene, što je južno vetro. To je naš park, nemam smaraš. Aj, zirim, moram smaraš. Sve su to neke naše fore koje smo mi čuli, našo, ne znam, drugar Jaške, drugar Đole, drugar Velja, svi nešto prodaju tu neku foru i uvek smo mi tu ironiju imali. Samo ja nikad nisam plasirao na internet. I onda sam jednom rekao u tom famoznom autobusu, daj da ja tu ironiju bacim na TikTok. Puf, odabiram. Pritom on je uvek bio taj lik i... To kad smo se prvi put zapravo na tom fudbalu upoznali, znači on je bio taj lik, ono, svi ono,
On je bio taj showman da on najviše priča, najviše fora baca, najviše. Mislim, da. On je mene dočekao. Brate, šta je problem? Jel mi ti imamo neki problem? Mi prozivaš me na YouTube-u. Rekao, brate, ne razumemo o čemu se radi. Kao, gde te prozivam? Pa, gde ste mače, sam i dobri Boban ovo ono. I on rekao, ajde, pičku materno, jel ti stao. Znaš, i omak je taj, znaš, on je taj. On je taj, ali. Pičku materno, znači. Onaj, ali volim malo usporedim, pošto su kao liko i skromni ljudi, ono, što sam ispratio i nekako na način, imali ste djetinjstvo koliko toliko nekako i zanimljivo. Volio bih da ga usporedimo, ono, s tobom, Miloš, i sa tobom, Bobane. Pa on nekako... je, sad ću ja da ti kažem, on je uvijek bio taj neki malo veći stalež, buržuj. Tata ima firmu, i gotovo, tata ima firmu, i gotovo. Ne, on će nam najbolje iz prve ruke reći. Ajde, ispričaj ti iz prve ruke. Pa ništa. Kaže, imao sam para, mnogo. A nije sad Boba i Lupa, sad on tako ljara, radi ljude, znaš, on je, znaš, teško je živeo, došao iz sirotinje. Ko je to rekao već? Vojaž. Podar za Vojaž, stvarno, ne proziva ga, simpatično. Ma nije, mislim, ajde, moji su se bavili, mislim, a šta ti lupaš, tvoji primaju 15 godina radnju, brat, u sred centra grada, ti koda nisi imao za leba se pričaj. Ja plaćam kiriju, nije moja. Ne, ali bolje na TikTok prolazi ako kažete da niste imali ništa jesti, da ste se onda izbavili. Da, hoćete vi prvo kolega, ja sam živo baš teško. Ja sam imao jednu baš tešku priču, kako se zove, mi smo bili baš jako siromašna porodica. Šalim se, brate. Izvini, molim te. Ja sam uđem u ulogu, tako volim. Okrate slušao, znaš. Ne, volim da se zaplačem. To mi je nešto. Volim da glumim, volim da plačem. To mi je nešto. Vi ste za mjernu ulogu, brate. Znaš, ukro si ulogu, on je bio glumac. Nisam ukro ulogu. Nikad ne kradem. Nemoj to da pričaš. Vrati mi se šarke na djetinjstvo, zanimljivo. Zato što nekako, zanimljiva mi je ta faza, ono, što si mi pričao, prelaska iz glume na YouTube, a znam da je spominio negdje da je realno gluma te nije mogla ostaviti na životu. Ono. Da, fora u tome što, nažalost, pogotovo da kažem da se niko ne uvredi, u Srbiji stvarno ima dosta i projekata i filmova i dobrih glumaca i dobrih serija i svega. Ali kad pogledaš, znači ja sam malo onako slušao raznorazne priče, retko ko tu dobro živi, pritom ja ne kažem dobro živi da ima svoj, ono, ne znam, avion, helikopter itd., nego dobro živi da ima i za nova kola, i za nov stan, znaš, a to su sve vrhunski glumci čije i on fore, i ja, i svi živi bacamo ceo život i prepoznatljive, ono, fore i fazone, a oni kao tu nešto, znaš, mislim, i onda sam skonto samo, nije, znaš, sad ne znam, čitao sam komentare baš u Voškastu, sad kao svi kažu, a šta bi ti Oma da si poslao De Niro. Ne, nego samo, znaš ovo kad ne vidiš perspektivu. Ne očekujem ja, ja ću biti ni De Niro, ni Brad Pitt, ni ništa, ali kao, kad znam da, eventualno, ako dostignem, lupam sad level, ajde sad je malo i bolja situacija, stvarno mogu da kažem, ali ako dostigneš level Bikovića, super si, a on je jedan, a imaš 400 top glumaca koji, ono, kao, da. Ništa. Jedan ono, od milijuna. A nije gluma ko što je neka, stvarno me... Moram da kažem i nervira me, pa znači svaka serija koja izašla... Da, sad su serije katastrofa glumci, nove, da. Ne, mislim da, ajde kao, možda za 10 godina dođu ponovo neki vrhunski glumci, ali ovo sad, mislim, ne možeš ti seriju raditi, znam misli, vratit će se Rode serija, koja je ono, kidanje u svakom smislu, svaka fora je... Da, svaki realna, lik je... Jer gluma je, realno, gluma je nešto gde ti treba da nasmeješ ljudi ili da ih rastužiš, ali... u nekom realnom svjetlu, to da se poistovete sa tobom, što radi, na primjer, ne znam, Kojo ili Žika Todorović, ili to su ljudi koji bacaju fore koje, i pričaju jezikom koji pričaju ljudi u realnom svijetu. Ne sad snimamo seriju Lupam igra sudbine i nećemo reći, sad, iznervira me ova čaša. I on u seriji kaže, dođe ovo, kako me ova čaša iznervirala. Ne može tako, brat. Realno, 95% ljudi će kaže, ao, pizno, materim ti čašu ovo. Oni ne glume, to je fora, da. Oni žive to. Žive te uloge i to je fora, to je poenta glume, da ti živiš to karaktera, ti znaš kako on diše, jede, vozi kola, pere zubi, šta god. A ovo sad novo, sve nešto, sve ko nekim crtačima, mislim, kao da su neki vidiš karakter. Gledaš seriju, što on kaže, gledaš seriju, sad. Gledaš seriju i osjećaš da mu je rekao, start. Hej, čao, druže, kako si Davkast, jesi dobar, ovaj tvoj show je ekstra. Da, nešto je isceniran, ali nekako vidi se da je ušao materijalni život. Izvini, tako je, komercijalno sve postalo i onda se to prode i ljudi gledaju tako te glupe serije
koja je katastrofa, to nikad niko baš neće pamtiti. Baš sam druga serija pogledao koju nemaju poentu, brate, ono nema priču povezano. Ništa, nikako, ništa. Brate. Ali tako izbačena je i to. I 300 epizoda rokaju i samo da se vrti, samo tako da ide. Tako je i sa TikTokom, i to me nervira, što nema real dobre fore. Ma nik ima i manje pregleda, ali sad, evo, prankovi. Jeste vidio jedan prank koji je real prank? Da se stvarno nešto desilo. Da, to stvarno jedan od 100 prankova. Sergej Pajić baca praznu, mislim, dobar lik, pozdrav za njega ovim putem. Ali zove sestru koja ne zna da će on da je pozove. Sestro, dođi u sobu, dođi u sobu. I uzme i baci prazan kofer na sebe. Ja. A bukvalno tako glumi. I ona njemu dolazi i kao, jesi dobro? Jo, da li si dobro? Jo, šta ti se desilo? Ne, meni je gore od takvih stvari mi je gore publika koja to gleda. Kao znaš, ono real su, brate, u nije pozornu. Problem u, kako se to kaže, nije problem u... Da, da. U igrači. Ne, pa ti si sjajan. Nije problem u igračima, nego problem u igri, kako ono kažu. Znači, nije problem u tim ljudima, jer oni da imaju dva pregleda, da im svi kažu, alo, debili, nemojte to snimati, oni ne bi ni stili, bio bih blam. Nego su ljudi u fazonu, cool, super, deca od 7 godina, i oni su u fazonu, mi to super radimo, a ono se raspada. Ali najgori su mi od svih. Znači, najgori su mi od svih. Vuk je, recimo, i Aleksandra, koji glume, kada ljudi rade skečeve, ili Lea Stanković i Andrija Jo, još pre ono. Što oni ne znaju da glume, a svi vole da glume. Ne znam kako ljudi ne upale kako kameru. Kako ne vidiš da je loše? Kako ne upališ kameru i kažeš sebi, uf, ovo mi je... Ovo je bolj, nisam ovo dobro radio. Ali, brate, zato što su svjesni da će proći, razumiješ? U fazonu Lea Stanković objavi, brate, no će doći dijete od 10 godina i reći, razumiješ, bravo, ali nije, Lea. Ali nije do toga, pa onda ja znam da će da prođe. A to nije merodavno. Ali onda... Pa no. Znam ja da će proći ako moju devojku Maki, pozdrav za Maki, ljubim te puno, ako na primjer ja nju udarim u nos i znam da će to da prođe na TikToku. Moje Boban udario Manju u glavu. A da li je to dobro? Naravno. Pa nije dobro, pa neću snimiti to. Ajde, radi sve za preglede. Pa, uradit ću to bez kamere. Mislim da je to svakodnevnica, ono, da je to postalo normalna tema, brate, da šta pa ljudi radi za preglede. Pa jesam, to je problem. Znaš, kao u fazonu, TikTok je društvena mreža, aj ti na YouTube nekako otprilike možeš birat sadržaj, kuca, šta. Tako je, tako je, ti srčeš ono što ti hoćeš da gledaš. Na TikToku ti iskače od Lazara koji ono, naš, kaj, oj, izađe on, izađe mi, ne znam, lik, ono, srušio se, raznio se, oni ludi Jovana brat. Jovana Jeremić u standardnom programu, da. I on ti iskači kuvanje ili koji planinare na Mount Everest, razumiješ? Ma, vidi, dotakli smo se teme, samo da kažem, što si više cringe, što si veći idiot, imat ćeš pregled. Tako je. Mislim, sad ti biraš stranu, da li ćeš da budeš na tom, na toj cringe strani, cringe. Cringe, to je 75% scene. Ili 35% tih nekih cool ljudi koje rade neke... 25%, to je 110% loša matematika, ali dobro? 25%... Kakav sam klopan. Viš, on ti tako zakinuo radnje, kao ti kupiš za 700 nara, daš 1000, on ti da 100 i kaže, to je plus 100. Šim u Beograda kod njega kupio. Nije to sad malo to. Nije to tako. Zato on ima para, viš kako je bogat. To nije tako, to nije tako, to nije tako. Ove, šta sam htio da vam kažem? Ma da, bre, katastrofa je TikTok i katastrofa je scena. Usporedba live-ova... Kako izvršio katastrofa, sve čao. Pa ne. Usporedba, brate, TikTok live-ova sa klipovima, kao u fazonu, ljudi koji ruže lavove. To je posebna tema. To je posebna TikTok tema. TikTok live-ovi. Do. Albanija vs. Srbija. Ta jednoća da ti koristiš tu mržnju jednih i drugih i onda koristiš te ortodoksne... Mislim, kao te fanatike koji će da ti doniraju, ti tapku, ti doniraju neke ruže tako što ti pljuješ Albaniju, ovaj pljuje Srbiju. To je jedna apokalipsa na... Previše nacionalne osnove, previše tako, rasne iskoristio osnove. Tako, iskoristio, užas. Pokvarili su fore neke, naprimjer, live, ko izgubi u live-u... U onom battle-u, da. Da, on mora da pusti sebi u WC šolji vodu na glavu. Baš to. Ili ono i Oliver mučeni, mislim, dečko je sa onom problemu, ja sam govorio, ne treba ga ismijati, ja trebam pomoći, ako mi donirate lava, poješću govnjivu maravicu s kojom sam brisao dupe. Upropastili su neke smešno. Fore. Treba ga, brate, pomoći, to je to. A zamisli da je ta fora, lupom, puštanja vode u WC šolji, da su to uradili neki ljudi koji imaju neki kanal, koji imaju love, nego jednostavno im je sve sprdnja, sve im je zezanje, sve su im prankovi, sve... Pa ne, ozbiljno ti kažu, da je Logan Paul uradio neke... Meni je bilo cringe, brate, isto. Glupo je bilo. Rade neku igru, izgubili neka, su. Pa dobro, da lupam ti, da mu lupam još. Udariš jaje o glavu, to je okej, ali brate, puštaš vodu i sve se šolja malo. Ono, da, pretrao sam ga ja. Ali i to za jaja su obesmislili. Su oni udaraju, doniraš mi ružu, jedno da ruža ono ide ko na traci, ovi se izudara jajem u glavu.
Problem je više što svak ima dostupnost TikToku, razumiješ? I osoba možda koja je bolesna uđe na TikTok, snimit će nešto i nastradeće od publike. Nema filtera. Znaš kog se mi ljubilo zbog TikToka, tako ono, razumiješ? Ja nema filtera. No. Znači svako može snima za TikTok, pritom YouTube je malo drugačije, na YouTube-u je mnogo teže da se probiješ. No. A na ovom TikToku ovaj uzme pojede govnjivu maravicu neki, on otvorio juče TikTok, 5000 ljudi ima live, niko ne može da veruje što on radi, onda ga ljudi gledaju i on se probio, po znacima navode. A ono, dečko u problemu, stvarno. Baš imaš malu skupinu ljudi koji mogu ono, reći da su TikToker u smislu content kreator. Ne mogu reći TikToker jer kažem TikToker, brate, imaš... Šta se spada u to? Imaš neku babu od 50 godina koja, brate, ono, ne zna šta će u životu i upali live, razumiješ? Slavica 0.5. Ne znam, nisam ispred, ali vidio sam da ima ljudi, baš gomila to radi. A imaš ljude koji je content kreator koji pravi sadržaj ovako nešto. Ja, i onda je tada ono što je on TikToker, znaš, on se ubraja u to, a onda vidiš nekog ono Olivera ili ne znam, vidiš nekog Mojketa pljune ona na haubu i kao pumpa ga u auto. Šta je, ja znam zadnje da si ti pozivao Mojketa za verifikaciju. Kao, da. Ono kad je bilo kao, dobit će verifikaciju i na kraju je kupio kao nešto u tom filmu. Misli, što najveće, ja sam udao sad da kupim tu verifikaciju, rekao Din šta kako, dobio sam ban na poruke. Znači mene je svuda sabotirao, ja dobio ban na poruke, uzi moju vodu osle kolega. Jer ako ja da kupim tu verifikaciju, mene cringe što imam verifikaciju. Ja čekam sad prođe tih mjesec dana da skinem, nisam nikde objavljivo, ništa, rekao. Meni je to ono, znaš, sad čovjek od 1000 ono, followersa ima verifikaciju. Mislim, glupa tema, nebitno nego ti kažem ono. Nego majde, za verifikaciju najmanji problem, nego taj mojki ono katastrofa šta radi. A dobro, ali tema koja se veže za tu verifikaciju je ta tema da ste vi u krugu influencera, ljudi koji se bave javnim životom, i samim time, pretpostavljam da je jako veliki broj ljudi koji tu fejka lifestyle i ono, faktički živi život na Instagramu koji ne postoji. Ma lažu bre, ko psi bre lažu, to me nervira. Ma sad iznerviram se ovako. Sve me nervira, ceo TikTok me nervira. Nervira me što uništavaju neke vrednosti koje su stvarno po meni nešto što treba. Ta porodica, uništavaju porodicu, uništavaju sve tim nekim sitnim stvarima i ti gejevi i ti lažni lifestyle, sve uništavaju. Znači, ja smo počeli sad o tom lifestyle, o tom fejkanju, sve pare, ja imam mnogo para, meni je drago što sam dokazao da možeš da budeš popularan, da se družiš popularan, poznat, šta god, kako god, jednostavno tako je, a da i dan danas otvoriš radnju u 7 ujutru, prodaješ rosu i radiš u radnji i da ti niko ništa za to ne kaže. Možeš da budeš cool i da radiš u radnji. Sad je sve, ja ako ne vozim Ferrarija, to je ono, znači, ubacili su deci. Sad ti dođe neko dete od 15 godina i tata mu kaže, evo ti za rođendan golf petica, sad ću da ti kupim golfa, kako se zove, šta ti, šta kao, nemoj to da mi kupuješ, kao, nemoj to da mi kupuješ, nije oću, a nema pojma da mu otac radi za 1000 eura i majka za 1000 eura, nemoj tu predstavu o tome, to me užasam. S njim, on je čak i pričao dosta puta o svom djetinjstvu, načinu odrastanja i nekako, ono, svim tim fazama života koje je prolazio. Ti si taj neko koji je, ono, mogu reći nekako dvoje baš privatnu stranu i one osobe koja plasira sadržaj na društvenim mrežama. Kako si u djetinjstvu se nekako snalazi, s obzirom da, ono, znaš, roditelji ti imaju porodični biznis, pretpostavljam da si ti od malih onaj nogu krenuo se nekako bazirati da i ti preuzmaš to i da nekako bude i na tvojim leđima. Jes, pa nisam ja to nikad. Moj tata nije dao meni da ja nešto preuzmem i da to bude na mojim leđima, ni otac ni majka. I zahvalan sam im na tome. Nikad ja nisam, neću ja sad ovdje pričati kako sam imao loše djetinjstvo, ja sam uvek sve imao. Priča. Neću. To ja kad se šalim malo zaplačem se i kažem iz fore. Ali nikad ja nisam imao neko loše djetinjstvo. Uvek smo i brat i sestra, pozdrav njih, volim vas puno, imali sve. Na stranu moji roditelji su se kidali i raspali. Mi imamo ribarnicu. Znaš, to je sad jedan deo koji je meni, ono, ne volim da pričam o tome, jer stvarno je posao, treba da radiš sa tom ribom, treba da mirišeš, da, ono smrdi, mirišeš na tu ribu, treba da si u ledu i krvi do lakta, sa tim stvarima radiš. I to je nekad bilo, ono, moji roditelji imaju tu ribarnicu na pijaci, kad sam bio mali, sve sam bio u fazonu, ja, daj da ne prođu, ono, znaš, kao to su mi tata i mama, oni tamo mirišu na ribu, znaš, ono, da ja ne odem nekad tamo. Ali od te iste ribe i od tih njihovih poslova, oni odu pa se ne vrate po 3-4 dana, dan i noć rade, Sveti Nikola lupam, šta god daje, slava je neka, oni 3 dana ne izlaze iz ribarnice, dođu ko zombi u kući, ali na kraju krajeva ja hoću nove patike, nikad ja nisam živeo loše,
Na kraju smo otvorili tu radnju. Oni nisu dopustili da živiš u jednom trenutku. Nikad, nikad, nikad. A raspadali su se kao... Ne želim da to. Znači, da, zombi. Da. I, ali tu je cijena skromnosti i tebe i veličina smo, kao tebe osobe. I onda smo došli do toga, opet ja kažem, taj je sistem vrednosti. Moj tata i moja majka su me naučili da ja budem i kulturan. I kad smo otvorili radnju u Knez Mihajlovi, nikad ja nisam morao da radim. Nikad meni otac nije rekao, Ljuba, dođi da radiš. Sad moraš da radiš. Nego sam ja, kao on me, ajde odiš jednom da radiš, naučio me, rekao mi je, kad sam napunio 18 godina, aj sad dođi malo da radiš u radnji, da vidiš kako je i ne moraš da ostaneš, nego da malo stekneš taj radni odnos. I ja sam došao tamo i osetio da hoću da mu pomognem. Što bi se on budio u 7, ako je već u ribarnici, ovamo što bi trčao na 5 poslova. Tu sam ja da mu pomognem. Ili moja majka. Opet smo tu i beba i ja, beba je moja sestra. Tu smo da im pomognemo. I ne mogu, žao mi jer imao sam situaciju sad sa devojkom, prolazio sam tim stazicama kod nas u Mirjevu, to je neko šetalište, i vidim neku malu devojčicu koja prodaje ove narukvice. I sad prolazi ono, deca tamo iznad i ja vidim da su joj oni nešto, ono, da je sprdaju što ona radi. Mislim, ono, smeju se tome, verovatno su joj vršnjaci. Znači, mene to tako, došlo mi da ih pojedem. Mi došli i kupili, ono, nemam pojma, 10 narukvica, nemam pojma, dali joj ono, ono, kao hvala, Tako da... Raznežio si ima. Ali drago mi je što vidim da ima puno male djece koja nam pojma, ono, ima stare figure u kući i ono, brate, stavi ih, prodaj ih, da bi, ne znam, gledao sam neki dan, neko u Sarajevu bio prodavao je limunadu da bi... Ima i kod nas to u Beogradu, da. Ali to je jako lijepo. Ali sad je sramota. To daje nadu, brate, ogromno. Ali sad je sramota, meni je žao što je sad sramota da ti radiš. Sramota je da ti otac i majka imaju radnju na pijaci. Sramota je da se bavi nekim privatnim biznesom, ti nešto moraš da prodaš, da si tu, da nemam pojma, imaš prodavnicu, prodaješ kupus, otko znam. To je sramota sad. I onda mi je drago, sramota u iskvarenom svijetu. I onda mi je drago što sam dokazao da u sred Beograda ljudi prolaze pored jedne radnje u kojoj radi neki momak i svi slikaju sa njim. Znaš kao, nije ono, eno ga Boban, vidi ga on radi u prodavnici, nego dođu mi ljudi, roditelje neke dece, uđu mi kao... Pogledali smo ti klipove, drago nam je, stvarno si car, superiška je, što si pokazao da može to i tako, da stekneš toliko popularnost da si tu. To bih volio da napravim neku usporedbu prije i poslije. Jesi li imao ono, od strane društva neko zadrkivanje, kao znaš, nemam pojma, ja sam u ribarnici, moji radi u ribarnici, dok nemam pojma neki tamo tinejdžer koji proziva, njegovi su nekog malo većeg staža. I onda kad se okreneš danas i brate osoba koja je poznata i s kojom se ljudi slikaju. Ne. Ma ko smeš da mu kaže vi koliki je, brate, lupio šamar. Dobro, nije bio s 5 godina, brate, nagruva. Gde šta, dizobenš 2 godine. Nikad nisam. Mislim da... Doduše, ja sam imao mali kompleks i meni je bilo u određenom periodu osnovnoj školi kao ne bi volao da prođem sad. Znaš, tu je neka devojka koja mi se sviđa, znaš, kao ne bi da prođem dole pored ribarnica, ajde, dole su mi, znaš, ono sad. I da sam u to vreme, to jest da sam u ovom vremenu, a da sam mali, mislim da bi me rastrgli. Mislim, ne bi ja to dozvolio, ali opet mislim da... Da, sad mnogo gore. Opet mislim da je tih 10 godina promenilo se vreme za 10 godina. Koliko toliko promenilo se. Nije to bilo toliko da te sprdaju, ono, da te baš urnišu. Da je cela škola urniša zbog nekog kompleksa. Tako da... Sad trojica smo content kreator i onda kad gledaš s te strane, brate, previše je pritiska na današnjoj djeci, kao svi morate imati privatne biznise, svi morate svi imati pare, milione, svi morate ovo, svi s Ferrarijem iz pretkuće, brate. Ne moram, evo ja mogu da sam... A gdje su da lekari, gdje su ljudi koji prodaju voće, povrće, gdje su ljudi koji, ne znam, znači, koji, brate, kad odeš iz studija ti raspremi taj studij. Ja se pokidam zato što ljudi više nemaju predstavu o novcu, nemaju predstavu o parama. Da zaradiš 500 eura, treba da se oteliš ko konj. Kao konj, da ne kažem 1000, nek bude 1000 eura, treba se oteliš kao konj. Onda dođu influenceri kao, evo, 500 eura, pa ja sam to uzao za 20 minuta, ili ovi što traduju, šatro trade i šatro te laži, ma to kuk od mene uzmeš 5 miliona eura, to ja imam milijarde, vozim Ferrari, Lamborghini, jo, deca izgube pojam. Da, pogotovo deca koji su to suđeni, ubijaju i oni su zonovo odnaš. I ti sad njemu kažeš, imaš posao za 1000 eura, evo da odradiš ovaj posao za 1000. Ma što bi o životu težio? Da, za 1000 eura. A u džepu nema 10. I to me boli. Daj bre čovječe, osvesti se. Evo ja imam, nemam pojma šta, i dalje vozim. Vozio sam Passata B6 Čaletovog i 307 Peugeot. I šta ćemo sad? Ajde da vidim tog mangupa koji će dođe na ulici da mi kaže
vidi ga ovaj debil nema za kola i šta još voziš Peugeot. To mi je drago. Sistem vrijednosti. Ali sam ja napravio, opet kažem, ljudi i deco, nemojte da imate kompleks, budite jaki, jer ja prođem Peugeot 307 kao da vozim najnovije Lamborghini. I to je ljudima u stvari, znaš, sve te hejtere sam pobedio tim jer mi ne mogu ništa. Šta će mi kaže? Evo, ja sam već pokazao da radim u radnji, eto, nemam milijarde, vozim Peugeot 307, šta će ti mi kaže? E, evo ga, youtuber, ali nemaš pare. I? Šta ćemo sad? Ali ljudi, znaš kako ljudi to povezuju? Čim si javna ličnost, odnosno čim si youtuber, influencer, ono, kao moraš imat brdo keša, milione, vidi, lažu, bre, dosta youtubera, lažu. Dosta influencera je zasnu za takvu krivu sliku, realno kad gledam. Evo, nemam pojma, ja to gledam sa strane, Šarke, ti si ono youtuber koji mi je main content bio na YouTube, koji pružiš, pretpostavljam u jednom trenutku, da ti, kad se međusobno svi družite, da postoji puno kolega tvojih koji je novac prenio, ono, znaš, imali su loše djetinstvo, ono, nisu mogli neke stvari priušiti sebi, onaj, ko što mogu sad, i u tom trenutku i brate pojede novac. Jeste, mislim, neće sad puno toga pričam da je bude neko pljujem, ali dosta YouTube, mislim, malo to je na velika većina YouTubera, nije imala neki sad život, znaš, da je bilo gala, ovo, ono, ja, opet, to sam ja i pričao i javno, živo sam malo bolji život nego obično prosečno dete na Balkanu. Znači, imali smo i za letovanje i za zimovanje, da se skija od kad sam bio mali, da se trenira tenis koji je skup sport. I onda sam ja nekako, i sad i kad mi dođu pare, ja sam mnogo laganiji. Mnogo, jel nekako tako sam i odrastao. E sad, s druge strane, opet je teško kad ti nemaš i kad dođeš do nekih para, kad dođeš do nečega, znaš, hoćeš i da probaš sve to što nisi probao. I onda se desi da se pogubiš u svemu tome da, znaš, i da izgubiš i sebe. Percepcija tako da, totalno, tako da. Je, tako je. Znaš, i sad ne znam, neko, sad se vidio da neko proziva muđu, je kao kupio si peta kola, kupio si novo kvada, op, istina. Kupio si novo kvada, kupio si ovo, neke kupio, baš ga briga, bre. Nije mogao da ima kad je bio klinac, vozi mu se kvad, nek vozi kvad, koga briga. Nije sad, pričamo nešto što je ispričao već 1000 puta, a sve je kao na to, ja imam, a ti nemaš. Ja, i sva prozivka, znaš, više ni prozivke kad se ljudi prozivaju, nisu na onom nekom nivou dobre fore. Ja sad ću vas mislim neku foru, pa da te ono, prozivam, pa ti smisli bolju. Mogu se pogubat, šakama, brate, da. Ne, pa daj da bude neka dobra fora, nešto smešno da se isprozivam. Nije problem, evo, sad ću ja tebi bacim foru, ti ćeš meni, tu smo, ovo, ono. Sad sve svelo, prozivam te, ali prozivam te nešto materijalno. Prozivam te što je moja bolja čaša od tvoje. Sve što ti prozivam familiju i porodicu, zato što ti je moja, ja imam više, a ti nemaš. Daj, brate, neka fora, daj nešto smešno da se desi, daj i to prozivanje da bude neka ono... Nima da, da sedim kod kući i iskezim se, kažem, je, kao freestyle battle prozivanje, lupan, grasshopper je neko, da to bude smešno dok se prozivaš. A ne, ovo je sve, uje, jako ne vozim BMW-a najnovijeg, ma ja nisam ni youtuber, ja sam neki lik ili tiktoker ili šta god, ne bojim se, ma ja sam tamo neki, brate, nisam prošao, bez obzira što imam milioni, što sam nasmio milione ljudi. Ja ako ne vozim BMW-a, ja to nisam uradio. Ne. Da čujem zasebno, malo veselija tema, da čujem zasebno od vas dvojice, koji vam je najdraži TikToker, influencer kojeg ste prozivali, ono, ali da vam je ostao upečatljiv kao? Da je on vama u smislu ono, pripomogao gledanošću, ali da ste vi s njim ostali u korektnim odnosima? Pa ja sam sa svima, ja ste rekao, brat. Ali imao... imaš nekog najdražeg, brat. Puno je bilo na listu. A imaš i ti, brate, Šarke, sigurno. E, znaš ko mi je drag? Moraš reći, znam ja, moraš reći da moraš. Čali se, ne znam. Koga sam ja kao nešto radio klip na njega, ko mi je drag? Pa ima ih više, evo, Necu sam sad upoznao, on mi je drag. Drag mi je Mića. Mića, Astrović. A, brate, ja moguće da je ovo rekao. Ne, znaš zašto? Bili smo moja devojka i ja pre neki dan u galeriji, tržni centar, sedeli i pili kafu i ja vidim tamo Miću i Strahinju. Ja tedo da im pošaljem piće, jer ih stalno ja sprdam nešto. On je rekao da im pošaljem piće, međutim oni ustaju. I sad, pa je situaciju. Prolaze pored mog stola. Mića uredno dođe i pruži mi ruku. Nije morao. Znači nismo se mi pozdravili, nije se mi družimo. On je prišao. Bobane, čao, pruži mi ruku, šta se radi? I nastavio, a ovaj mali gremlinko prolazi. Ja mu rekao, Strahinja, on, čao, čao. Alo, gremlinko, dođi pruži ruku, šta ti je? Tako da me Mića oduševio. A šta imaju ljudi
protiv njih dvojice, kao u fazonu... Ništa, ajmo ljudi protiv njih dvojice. Brate, baš i ljudi negotive. Pa ni njih dvojicu, ni Lazara, mislim, ali pa da, to ono što su pričali s početka podcasta, mislim. Pa znam, ne, baš je to teška, ono, polemika s njima, brate. I što je najveće, najmanje prozivaju Miću, jel, znaš, kao, najmanje, znaš... Mić je to najlaganiji. Najlaganiji, on tu snima, ima neki svoj kontent koji možemo mi se složimo, ili ne, ali kao, normalno mislim, samo pričamo realno. Snimaju na način kao da su gejevi. I tu je kraj. Da to uprostim ljudima. I to je to. Isfeminizirani su na maks. Ali onda ispada da ti imaš nešto protiv gejeva. Ne. Da. Da. Ne, šalim se, nemam ništa protiv gejeva. Nemam ništa protiv gejeva koji su cool. Razumeš? Okej, okay, ti si gej. Ja sam tu. Čak te nisam ni od onih ljudi koji kao, moraš da budeš u svoje četiri zida. Ko te ikad u 21. veku, u 2023. godini, ko koga tera, da, koga boli ovo za tebi, ovo što se šetaju? Ja ne znam, što, znači, što se šetaju, koja prava oni tražu, mislim, sva prava imaju. Sva prava imaju. Znači, sve što su hteli dostigle su. Znaš, idu i pričaju kao, mi ne možemo da se šetamo zato što će neki huligan nas da udari. Kad si ti čuo da je neki lik prebio nekoga zašto je... Ja sedem kod njega u znači, radnju, sedemo na frižder frefrikom, izvinjam što dajem reklamu kad, jedemo sladoled, prođe, vidi, prođe od, ne znam, ono, sve vrste rodova i svega što postoji. Svega. Niko, ništa, oni šetaju. Mislim, po neka masme, ako baš neko ima neku frizuru, on, niko ih ne vidi. Pazi sad, šta meni ja smeta kod Geva, što izađu sa transparentom, pustite nas... Ne moraš mi uznati. Dobre, kolega, lagan. Lagan. Dobre, pa. Još što, osobuđenjem. Što izađu u sred Beograda i šetaju se sa natpisom pustite nas da na miru pušimo K. Ili stave, ne li Bože, nekog sveca na to, pol, muški polni organ. Da, pre godinu dana, kad je bilo? Ismejavaju Isus. Sad je to bilo. Sad je bilo pre dve nedelje kad smo ti ja teli da snijemo ono. Da ismevaju hrišćanstvo. Prozor pro crkve stave. Svetog Marka i ovaj obučen kao Isus ili nije obučen. Ma ne, bre, uzeli su sliku sveca nekog i stavili na muški polni organ i kao hodaju. E, to smeta. Zašto? E, ta provokacija i onda kao, smeta. Vi njih napadate, oni mene ugrožavaju. Pritom, to što radi to? Baš me nervira kad to im, znaš, ali... direktno nas ugrožavaju sve. I više me... A onda sad, oni neće neka prava. I više, ne znam šta ćeš s njima. Medicina kaže to je poremećaj gena. A kad si gej, poremećaj. Znači, to je uglavnom neki poremećaj. Znači, bolestan si. Ti kad kažeš, pa dobro, to su bolesni su ljudi, nema veze, nema nikakav problem sa njima, oni su bolesni. Ti njih vređaš. Ali čovjek će ti doći reći, ja nisam bolestan, ja sam prirodno rođen, tako, razumiješ, ja se osjećam kao... Ali medicina je rekla. Ali, očito njega medicina ne zanima, razumiješ? Evo, okej. Pa nema što te ne zanima, mislim. Pa... Jednostavno to je nešto što je fakat, nešto što je tako, mislim, ne može da ne zanima me, razumiješ? Aj nebitno. Ima LGBT. Znači, lesbijan, gej, trans... Bisexual. Znači, ima se, koliko novih slova ima? Znači, od malo pre su pričali o tome, meni devojka šalje par, žena koja je muško i dve i dva muškarca. Samo što koji su žene? Samo su ta dva muškarca žene. Znači, žena, prava žena, rećemo neka Jana, ona je u toj vezi, ona je muško, i ima dve devojke koje su muškarci. I oni su svi zajedno u vezi. I imaju dete koje ima 10 godina. To sam gledao na TikToku. I ima 10 godina dete, ono još ne zna šta je. Ne možeš znači, ti da mu kažeš ona ili ono. Ono i dalje ono. E sad dolazimo na to da na... Minimax, jel se tako zove, ili šta god, neka, Nickelodeon šta god, neka crtani serija, crtana serija, a za ne, decu, da. Za decu, ja izlećem Minimax klip, gde na TV-u deca mala od 3, 4, 5, 6 godina gledaju kako se u crtaču muškarac i muškarac vere, žene, udavaju, venčavaju, šta god. Jel to normalno? Znači, došli smo pre 5 godina... 10 kad je bilo, kad su se pojavili gejevi da šetaju, kad je to bilo, pre 10 godina, da. Mi nemamo nikakva prava. Mi nikoga ne ugrožavamo, evo, samo nas pustite da budemo normalni da šetamo. Došli ste do toga da možete da radite što hoćete. Svuda vas ima. Znaš... I ti, znači, evidentno je, i ti znaš da to nije dobro, realno. Svaki gej zna, ok, stvarno,
Znaš, kao, nismo kao obični ljudi. Ma ne znam, ne znam. Gejevi smo. Pa ne, ti kad se preobratiš u geja, svako kažeš, e, više nisam sred. A kako se preobrati? Evo, više, ti isto više... kao da si osjetio, vrati, pomoć. To je trend kao... sada, to je cool, znaš. Tim nekim ljudima je cool biti gej, razumeš? Znaš, koliko dece... Ti si neki. Možda prelazimo... samo radi prava, ne znam, u kojem smislu. A prelazimo s teme, na te... da se ne lažemo, u svakoj upravi, svuda, sve su, sve drže. Da, da. Svuda su gejevi. Znači, bole me ovo, nek me ugasi, nek me radi što hoće. Ali tako je. I sad, dođemo na to da toliko isfeminiziranih ljudi snima na TikToku da ostala deca vide preglede i lajkove i ona deca koja su normalna u fazonu su, jo, daj da se malo ponašam isfeminizirano, isto će me, znaš, bit ću popularan, imat ću lajkove, daj ovo ono. Znaš, vraćamo se na temu crtača, da oni malo i deci promovišu ovaj, kako se zove, venčanje tate i tate. Pa i sad ste ga baš preterali. Okej, okay, budi gej, radi šta hoćeš. Sad ste ga prekrdaši. Ne, radi šta hoćeš. Niko te ne dira. Ali nemoj sad da skrnaviš sve što je normalno. Znaš, oni su od traženja prava prešli na to da oskrname sve, da oni budu normalni, da ubeđu sve ljude. A da to... ja koji sam straight, koji hoću dete mlad da dobijem. Ja svoje devojku hoću, hoću da budem mlad tata. Koliko hoću da budeš tata? Godine? Sad hoću da budem tata. Ovo momenta, evo, u live programu. Pa ima 24 godine, ali ne bi imao problem, da postanem tata. Znači, volio bi da u narednih godinu, dve, tri, dobijem dete. Volio bi da osnujem porodicu. Znaš, jednostavno, to mi je ono na kraju krajeva, da dogotim svoje dete, da ga šetam, da svojom ženom odem negde na more sa njima. To mi je neka želja moja. I da imam da živim, sad ne moram ni da živim, nemam pojma kako. Ali da mogu da odem na letovanje, na zimovanje. Ali oni će sad gejevi da naprave da sam ja bolestan. Što ću da... Sad ću, evo, zapamti za dve godine, ako neko ne bude radio klip na ovo što sad mi radimo, vidi ga ovaj bolesnik, ko će decu sa 24. Ono će mlad tata da bude. Ono će da upropasti tu decu mlad. Kad će škola da pozavršava? Kad će školu da... Kad će da se edu? Kad će da se edu? Dobro, to ti je danas kao ono... Gdje to su već počeli da... Danas je normalno kad ti dođe i kaže... Ja ne mogu da rodim dete pre 37 godine, moram doktorski studij da završim. To odmah, šimika u dupe da te ne vidim iz kuće, mrš. Pa to ne a šta mi Miro Ljub rekao na... Ali ne, ti kad gledaš, brate, sa strane, sad, na primjer, nekome nije to normalno što ti ljudi rade, tim ljudima nije normalno, na primjer, šta Miro Ljub priča, razumiješ, s te strane. Dobro. Realno, pa gledaj, ne, brate. Ne, jesi, svakako ima pravo na sve mišljenje. Miro Ljub ga da malo po gasom. Dobro, dobro. I on ga zna pretjerat nekad. Iz normale vrati u Dušanovo carstvo. Da, da. Znači, nije ni Miro Ljub svetac. Ja gotim brata Miro Ljuba. Jeste, ni ja se razvijem s nekim njihovim sajama. Ali nije svetac Miro Ljub, razvijem. Neće sad o Miro Ljub. Znači, počeli smo priču o ovim, šta god da su. Znači, koje je to pretjerivanje? Znači, zavisi kad pravi gejevi. Ja znam ljude koji su stvarno gej, ali su gotivci ljudi. Ja znam da ih je sramota za idu na sramota ih je da idu na Pride. Sramota ih je toga što rade. Kažu je već ono sa glupiranjem, mislim. Znači, ja sad, po tome, ja sad mogu da izađem napolje i da izmislim novi rod. Sviđa mi se ovaj... Ma ne rod, izmisliš novo neko pravo koje hoćeš. Sviđa mi se ovaj stub. Hoću sad da vodim ljubav sa stubom. Ali to postoji, brate, to postoji. Evo, ja ne znam, jesi čitao da se frajer uoženio za kompjuter. Ne, ja neozbiljno, brate. Pa da. Ne, brate, da. Saslame. U Češkoj, brate, znači ima vijest. Gura ga u procesor, brate. U Češkoj. Šta radi od kompjutera tera? Aj, polako, pretjero. A to je ono što sam ti rekao. Ulazimo u neki svet. Ne, ulazimo u absurd. Ovo je apsurdno, apsurdno. Sad je glupo je više da ja uopšte pričam. Da li je to loše ili smešno je. Ne, ali brate, ne stvarno lik u Češkoj, znači bila je vijest nedavno u četvrtom mjesecu. Znači, izjava mu je da mu se sviđa grafička, da mu se sviđa kako je napravljeno i on se oženio za kompjuter. Zavisi, ne, dalje. Aj, dobio papire, ali dobio je papire. To tako i treba. To tako i treba. Ja sam rekao i za ljude ovako na TikToku i ovo ono. Ne treba ljudima govoriti debilu, idiote, retarde. Prekinut ćeš ih. Daj da vidimo šta sve taj čovjek može da izvučeš iz njega. On to što je uradio, mislim da on to može još na pet puta gore način dobiti. Daj da vidimo šta su njegove moći. Ono, znaš, tako i to. Pusti ga, nek vodi ljubav sa grafičkom i šta da mu radi više. Znaš, ne možeš da se boreš protiv. Šta? No. Jedino da uvotim stvarno da, ne znam, stvarno metak, puf, da mi secite, volim, a šta da uradiš?
Ne, ne možeš ti tu nasiljem rješavati jer onda faktički to prelazi u totalno... Onda će opet da se jave feministkinje i... A ne možeš ti na način lečenja, jel to nije bolest, razumeš? Ne možeš nikako, to je sad njihovo pravo. Pa, nema rješenja, ne, vera mi, gotovo, nema rješenja. Nema rješenja, to je to, možeš da ih pustiš i to. To je što sam ti rekao, apsurd je. Znači, ja sam, znači, ušli smo u svijet da je sve apsurd. Ja mogu sa kablom mojim da se smuvam i da kažem moj kabel je najbolji kabel na svijetu i hoću da mi dodate slovo LGBTQRCBK. Bobanika, BIK, Bobani kabel. Eto, hoću taj pravac da ima. Ne zanimam. Znaš, i to će opet, i to će opet, i to će, i to će opet da ode neko da potpiše i da kaže, eto. Da, to je to, to je njegovo pravo. Bobani kabel, to ti je Bobani kabel, će da se vole, da se ljube, da se maze i to ti je tako. Ajmo da na sljedeću tema, mislim, stvarno je apsurdno, mislim, ono, kad sam čuo ovo, stvarno frapirao sam se. Brate, ne, to, mene je to baš dao... Bilo ono bukvalno. Mogu li da kažem, mogu li da kažem? Možeš, pepe program. Ako bi mi neko sipao dve vode, to ne može sad. Nemamo česme u studiju. Vidiš, odakle teče, brate. Ne može, ne teče ni. Možeš samo se smuješ sa onom šoljom prazno. Da, i to ti je, to je tvoje pravo, a da piješ vodu ne možeš. Tako za vode nema mjesta. Brate, zanimljiva mi je tema, ti Teodora Popovska koju si brate toliko znao sam da ćeš da kažeš za nju kao ali ima nekako ko gotivi, da. Kad se meni brate, toliko si ono ishejtuje onda na kraju brate snimate reakcije zajedno cura se baš probilo opasno. Jest. Oni ja su provjerali reakciju na kancurali. Obraća nam se sa dvoje samo ako nije pravo. Aha, okej, okay, izvinite. Ovaj oni ja su provjerali reakciju na onim kao neki live date nje i ko je bio Severin? Severin. I ona je to prihvatila toliko dobro. Ona je rekla, ljudi, kao prvo, imam i dalje taj story screenshotovan na telefonu, ona je rekla, ljudi, ovo nije prozivanje, sve što su rekli je tačno. I to je zapravo što jeste, što, to je svaka naša reakcija. Nisu mi ništa izmislili, nisu mi nikog ne prozivamo, da što ono kao, ne znam ti, nego pričamo realno nešto. Ma daj, to je ono što sam rekao, daj od svega da napravimo foru. Ona je izvrištala i rekla, ajde da snijemo klip. Da donesem? Čekaj, ja ću. Ne možeš uspe. Pomazite je samo kad sipate vodu. Plak s njom, to je moja duša. Nježna je. Pa ti možeš ti šarke od tamo, čuješ se, brate. Da. Ovo, sad sada ti kažem. Ovo, i samo da završim, izvini. I one to prihvatili na totalno cool način. Ne, me zvore da kolega. Ovo, prihvatili na cool način. I sad ljudi koji su se smejali na naš klip i malo nju peckali ovo, ono, zgotivili su je. Mi smo napravili top content. I mi pravimo sad neku sprdnju zebanciju gdje sad svima ispada cool i svi se smeju i svima do jaja. E sad, znaš, ona to umela da prihvati, znala to da prihvati, napravila toga sebi polu, sebi reklamu, ispala je cool na kraju. A onda dođe neki, naljuti se, uvredi se, slej. Ali strašenja! Ili slej. Ali nju su, brate, baš isprozivali po pitanju relje. U smislu, brate, jako velika razlika između nje i Relje, kao ono znači. A dobro, realno bilo je smiješno kad čuješ kolika je razlika u godinama. Ali kad skapiraš da... Ja kad skapiram da 2006. godište sad ima 18 godina. 18 godina, da. Čovječe. Ali ne, tu je baš ono, ne znam je li popila hejt ili je popila kao ono, brate, previše predrasuda, kao šta ćeš ti... Mnogo je gotivac ona, mnogo je velika faca. I Relje super lik isto. I Relje normalac. Super lik. I to je ono kad prebaciš hejt čitav u nešto... U formu. A pritom, nisu oni samo... Oni su napravili ozbiljne stvari, ozbiljne hitove, ozbiljne hitove. Tri, evo sad već pesme koje su ubile. Problema je ubica, da. To ti kažem. I oni su uradili nešto i samo su taj hejt, znaš... Prebacili su ga nešto smešno. Ono, svakog čuda tri dana dosta. Yes. Ali ovaj, evo ti, on je sa Teodorom to radio. Ja sam sa Necom. Neca ni malo nije, Neca TikToker, ni malo nije muto, što kaže moja devika. Ovaj, mi smo snimili klip, ja sam ga zvao. Ja njega uživo, kad sam pričao sa njim, on je skroz ono... On se smeje sam sebi šta radi. Ali on zna šta prolazi. I onda rekao, aj zajedno da napravimo taj tvoj ples, da ga modifikujemo sa nekim mojim tu voditeljstvom u tom klipu. Ode milion pregleda. E daj iz tih, znaš, ja sad kad bi ovdje valio se bez gaća ovdje, to bi svako svi vidjeli. Hajde, i to bi bilo, i to bi, pregledi, i to bi bilo, vidi, rekli bi vidio ovog idiota. A da dođe sutra Šarki i da kaže daj da nešto napravimo, brate, daj da te zgotive ljudi. Znaš, ja bi skapirao, je, stvarno sam uradio neku debilsku stvar, daj da se malo nasmijemo na to, prihvatam da sam uradio to idiotski, daj sad napravimo neku formu. I ljudi će to prihvatiti, naš. I neću. Svima će biti cool. Win, bukvalno, znači svima će naš. Da, zato je... ono što on i ja pričamo, niko od njih nije loša osoba, nije niko od njih čak ni totalna budala. Svi su drugačiji kad se igraju sve kamere, da. Tako to... je, nego sad, znaš, ponesi ih malo jeste, to. ima loših osoba. Vrao kolega. Naprimjer, Strahinja nije teo da mi se javi u kafiću, on je loša osoba za mene.
Nije, nego si ga ti možda on se osjećao uvređenim i... Brate, ima čovjek svoj prostor. Tako je, pusti ga, to je njegov privatni prostor. Ima loših ljudi, ima loših ljudi, ima loših ljudi. I sto ljudi. Šta sam krenuo? Pa ne znam šta sam krenuo pričati. Bravo, izgubio si ga. Hvala ti, to je to, da, rekao sam. Ali dobro, daj mi recite koliko vam je TikTok i YouTube promijenio život. U smislu kvalitete života, jer brate ti Šarke, evo nemam pojma, ti brate ti si ovo, ja živim od YouTube-a, ti si ovo ljeto ovo jedno 13 puta, brate, ono fazon, svaku moguću lokaciju što se je mogla posjetio si, znači nemam, ja malo kažem... te na Zrću ima, malo te u Budvi, malo te brate dole u, ne znam nije, u Dalmaciju si ga okrenuo, brate, sve moguće lokacije koje si ti imao za obić, obišao si. Ja kad brate, kažem realno, da on ima... dijelom je to YouTube zasluga. Jest. Ja kad kažem da on ima mnogo para i da mu tata ima mnogo para i da mu imaju svi para, mene niko ne veruje. Naravno, momak je malo duhovit. Ja živim sam već dve godine, godinu i po dana i od YouTube-a živim. Ne uzijem mojima pare, kao već živim sam i što se tiče toga pitanja da li mi YouTube promenio život totalno, jel od toga živim, sam plaćam račune, sam plaćam telefon, sam plaćam sve sam plaćam, tako da s te strane mi je totalno promenio život. A mislim i on je već počeo, mislim, već ozbiljno probio za jako kratko vreme, tako da mislim, on isto je ponovo. Počeo da ima sponzore i sve. Kako si TikTok promijenio život? Bez znam. Za 180 stepeni. Jel u smislu svega i materijalnog i kao publike i svega ili na neki drugi način gledaš? Pa nije sad toliko materijalnog, nemam pojma. Ja sam ja podigao malo sebi radnju, prometu radnje. Ja sam dobro, imaš ti sponzore malo naš na TikToku i to. Da, ali što se tiče ovako života, kao, gde god odeš, ono, pogotovo nije zajedno kad se pojavimo ono. Ali ne samo od tog slikanja, nego ti da god se pojaviš i ljudi, oni koji te možda i negotive ili ovo, znaš da svako gleda u tebe. Da. Ne sad bez ono kao, ja sam poznat, ja sam popularan. Ne, samo se desilo tako, ja nijedan svoj pregled nisam kupio, ja nijedan svoj like nisam kupio. To se jednostavno desilo, pritom, meni je smešno što, to jest, smešno i drago isto vreme, što foru dobro možeš da prodaš, znači, neki ljudi se toliko iscimaju za klipove, toliko ulože u taj klip, toliko kvalitet tog klipa, toliko para ulože u klip i neprođen klip, a meni klipovi ovako se snimam nos i usta i facu i kažem nešto 15 sekundi i to ode na milion pregleda. Niko, tu mi je promenio, gde god odeš, ja dođem u radnji, svaki 2-3-5 minuta s nekog se slika s tobom. Ili odeš negde, znaš da svi gledaju tebe, ne mogu ono da... Ali je u jednom trenutku dosadilo to, i tebi i sebi. U fazonu, no, brate, ne možeš jest, doći ti neko, može slika, može li autogram. Pa mislim, ume da bude naporno, ali sad, kao mi sad to da kenjamo, kako si kenjim po internetu. A to ti je život, to ti istražio. Ja sam odabrao to, šti sad ja se bunim. A meni je drago, desi se meni nekad. Ja da to neću, treba da prestanem snijem za društvene mreže, zaboravit će me ljudi za pola godine, godinu, niko svično neće ni slikati, to je to. A mi smo to izabrali, to je to, nemoš tako se bunimo. On mene kritikuje stalno za neke stvari, ja još nisam svestan šta mi se desilo, ali stvarno nisam. Jer bezbolj puta prođemo negde, ja se sa svakim svojim obožavaocem, fanom, kako god od... Ja se sa njima grlim, ljubim, slikam, meni nije... Ja stanem i ja bi se svakim ispričao, on mi kaže, Bobi, gde si, šta si, kako si, šta radiš, šta ima kod tebe? Ja bi ga saslušao, a on mi kaže, alo, konju, sad kad bi to radili, radio bi 5 sati, ne bi izašao iz ulice. I to, i daješ sliku ljudima, to je super s te strane, ali on je nov, skontat će vremenom, ti daješ takvu sliku da oni misle da ste njihov drugar onda. Bukvalno isto, malo prije korpa dostavljaš, brate. I kao gledao sam sa Alvedonom, brate, podcast, kakav je lik, ja se ušao u priču, vamo tamo, brate, lijevo, desno, brate, kaže, pa aj, mogu smo jedan dana kao... Da, znaš, on je fazonu, ti si njihov drugar. I onda se njemu desi da nervoza nekad, da mu ljudi dobacaju fore, hoće da popriđe s njim, i on je nervoza i fazonu je, znaš, neće ih naravno nadoj kurcem, ali, znaš, treba postaje granca, da, granca. Tad si iznervira, tako je, jel ti... Ali su navikli sa mnom, oni, sa drugima su u fazonu, može slika ono, a mene kad vidi, ja ih držim u naruču kad se slika. Ja ih stavim ovdje, ja ih ljubim, grlim, mi smo svi prijatelji. I onda nekad dođe meni dan kad sam ja nervozan, usto sam nervozan, desilo mi se nešto, nemam pojma, 100 stvari ja da moram da završim, a meni neko dođe i kaže, Bobi, daj, molim te da se slikam, ono, da te držim ruku, a ja ne mogu da mu kažem... Radi 8 sati. Biži. Ali, ne znam, volim to. Katastrofa što bi rekao Semke. Šta radi ova tamo? Ovo je namontirano, su pustili, namontirali i otprije sad namontirali. Evo, na primjer, bio mi je pre neki dan u klipu, gost klipa, Miloš Milaković. Da. Fantastičan lik, pozdrav za njega. To mi je jedan od omiljenih likova što se tiče fore, što se tiče kontenta, što se tiče, stvarno je smešan. Pojavom je smešan. Sad,
ja volim da uglavnom te klipove snimim negde kod, zadesi se da su u radnji. Ja sam njega zvao, totalno opušteno, brate, dođu u radnju kod mene, oni imaju svoju stolicu u mojoj radnji, sednu i tu mi sad krenemo da čavrljamo, smišljamo klip, tu ljudi ulaze. On nije mogao da veruje šta sve uđe u radnju. Eto, ja samo imam jednu kameru, to ću možda da uradim. Stavim kameru, moj razgovor sa ljudima, on zna. On zna. Znaš šta je to? Pa to je dobar dan, kako ste ti, pa je... Ja iskreno stvarno mu se divim, ja ne znam kako on ima energije za sve one, to su, pola polupani slučajevi u meni dođe žena od 75 godina. Ja pitan, si rečo moja, kako si, poljubim ruku, jesi dobro, šta si radila danas? I ona krene. Pa u bolnici sam to i to. Pa šta si, gdje si bila, šta si radila? Ma da. Uđe u živote njihova, ti ne možeš veruješ. To je strašno, ne znam odakle mu snage. Pa sam mišao o pozivu psihologa. E, nisam, zato što ja nisam baš sa živcima. On treba kao psihologa, ne to. O, nisi, nemoj, sad ti ga razljutim. Ljuti, Bobi. U stvari, možda bi mogao. Ja druge ljude umem da saslušam najbolje. Ja druge ljude slušam, uđem u priču sa njima, sve uradim. Kad, pa dobro, ali psiholozi imaju svoje psihologe, ne znam da li si to znao. I oni moraju negdje da se čiste, znaš, ono, tako da bi ti imao svog psihologa. Razumiješ, ti si ljudima psihologi. Bravo, kolega. Ali mora i savjetovati, razumiješ? Bravo, kolega. Privatan prostor. Molim vas, lijepo. Samo ostane. Privatan prostor, ne moram. Tako da, vjeruj mi, mislim da svako ko planira da se bavi nekim klipovima, bilo kakvom vrstom snimanja, da, mislim da treba da budu real, da te neke fore koje čuju, da to prodaju, da ne ono što je već bilo na internetu pa ti kažeš ili nešto izmišljeno. Brate, budite svoji, imajte neku svoju foru, kad ta će da prođe. A šta misliš, hoćete li do sad publici? Sigurno da hoćemo u nekom trenutku. Zavisi kako se modifikujemo, znaš, da mi sad snijemo za TikTok i YouTube, još 10 godina smorili. Ti su bacili live streamove, brate, u fazonu. Tako je, naš malo Šalton krenuo i onda live-o isto. Yes, vidio sam. Ali sad on otvori, recimo, on i ja otvorimo televizijsku emisiju za 5 godina, onda bi bili interesantni nekoj novoj vrsti publike, ali i ovi neki klinci koji smo sad gledali, znaš, treba se modifikovati, što meni tako mene pitaš. Meni je neki cilj, voleo bi, to me najviše privlači. Mislim da je Maca, Dragan Marinković Maca, pozdrav za njega, ovim putem fantastičan isto. Legenda, nisam ga nikad upoznao, ali mi je komedija lik. Njegov je facu način. Komedija lik. Na primjer, to sam možda, gledajući te neke njihove smješne klipove, možda sam nekad, on zna tako ja često kad neko nešto priča, ja to nemam, slušam ga, ja imam te neke, možda sam to nekad i od njega, samo sam modifikovao sve te fore, ne znam. No. Jednostavno tako se desilo. Volio bi da imam tako neku emisiju da sa njim, da jednostavno taj posao voditelja, ali ne voditelja u smislu... Ovako gdje bila. Ne, ovo je, opet ovo je vrhunska stvar, ti ovo radiš vrhunski. Znaš, ali ja bih više volio da ima neka... Late night show, fazon, Sharky, Bobby... Znaš šta bi bilo ekstra? Leteći show, Milan Kalinić i ovo. Kako se zove ona druga? Da to nešto ima da se radi u toj emisiji, da imam tu neke ljude ili... Znaš njega zadrugu vodi, brate? Pa ja mislim da izdipu. Ne, on bi tamo psihički uništio. Psihički bi uništio, brate. Oni su već uništili psihički, on bi dodatno pregazio. Ali ne to, taj neki leteći start ili ono, te neke igrice što su oni imali, a ja da vodim, taj, mislim da bi to bilo... Recimo Amidži, on ima to dobru emisiju, da me niko ne sti površi, što samo su ljudi koji dolaze u njegovu emisiju, naravno ne svesan da on to radi zbog pregleda, su ljudi najgori, ono, po meni šljam. Ali vi, ja sam to rekao na početku emisije. Imaš emisiju, izvini, sa Bikovićem, Radonjićem, ekipa Južni vetar, jednom ude reditelj, koja bude top emisija, oni ti ispričaju njihovo iskustvo po celom svetu što snimali, to bude super emisija. Ali ti vidiš da ta emisija je dobra. Ti treba živiš od toga. On, i on je rekao, ja sam slušao njegovu emisiju i on je sad... Da, znam ti kažem. Svestan je on koga dovodi. Koji, ono, mu donosi pregled. Koji mu donosi mu pregled. Pa šta će on? Šta ćeš ti sad da dovedeš, brate, nekog naučnika ovde kad ćeš imati 20.000 pregleda? Pa evo, brate, ja ti kažem, sad ću uzeti 5 ljudi, to pričam na početku, mi si uzeo 5 ljudi koji imaju, znači nisi svjesni, brutalne priče životne, znači koji nijedna javna ličnost možda nema, i brate, stavit ćeš i priče s njima, neće imati pregleda. Zašto? Zato što... Njihovo ime nije jako. Nije ima, njihovo jako, znači... Tako je, tako sad ti kad staviš, brate, Sharky i Bobby, ne znam, isprozivali ovoga, onoga, brate, svi će ući. Zašto? Zanima i šta je rekao Sharky, brate, šta je rekao Bobby, hoće li ga nastaviti pratiti, hoće li mu dati još podrške, hoće li ga hejtati, razumiješ? Tako publika na taj psihofazon igra i to je zeznuto. Onda se neki drugi ljudi putem podcasta, putem tih emisija ne mogu probiti. Jedino, brate, ono što gledam, ima jedna televizija, ne znam, spominjem, brate, ono, fazon, u njih su uvijek žalopoljke, ono, brate, voditelji imam osjećaj kao da gledaju tužne serije prije nego što krenu sa emisijom i ono, brate, znaš, vodimo emisiju da bude sve tužno. Ne valja ni to, brate, mora malo veselo biti. Razumiješ, viš kako sam Zato ti kažem, ne znam, da sam vodio neki show poput, ne, aj sad ih ne, neki pevački show,
bio je jedan, ja mislim da bi se tu snašao vrhunski. Ja bi, jer ja doživim bolje svaku nego... tu... neko drugi neko ko možda radio, da. Da. Ovaj, sve te neke stvari, ja bi doživeo to. Ja bi pričao sa njim, znaš, kao da mi fali, fali opet, kao što glumci odlaze, tako mislim da i ti voditelji neki koji su bili cool, prestaju da se bave time, nemam pojma, ovo ono, spominjamo sve te likove koji su stvarno smješni. Milan Kalinić je meni ubio voditeljstvo, ono, baš je car, baš je ono lik koji uvek će nešto da uradi. Da li neko loše peva ili dosadna emisija, ti znaš da će onda izvuče nečim, ono, pričat će ima sa, harizmu. Sa cecom, s tim pričat će rodiš, sa ovim. S tim si rodiš. Ali, evo, hoću da otvorim s vama tu temu zato što znam da ste realno gledali. Evo, gledajte sad, brate. Znači, uzet ću i sebi u obzir da ne bilo da se ja izdajem tu, a da su ostali kao kritični. Znači, brate, ispade danas svako može biti voditelj, ali realna priča, brate. U smislu, brate, nikad više podcasta nije bilo, nikad više emisija nije bilo, brate. Čovjek izađe iz zadruge, dobije ulogu voditelja. Voditelji, ljudi mislim, koji su može, bili školovani znači, za to što rade, brate, ja nisam voditelj, u smislu, razumiješ, znači treba proći neka škola, trebaš imati vokabular, trebaš ove one da, stvari. Da. Ne, danas svi mi se mogu imati podcast s jakim gostom. A nije samo školski raditi, nije samo školski, on je moraš rekao, imati, rodiš se s tim. Rodiš na se bilo sa tim, koji način, da li voditelj, kako, da li ovaj, da li onaj. Da znaš kako ćeš da priđeš nekome, da ti kad nekoga priđeš da ga zagrliš, kad priđeš da ga zagrliš, da ako on plače, da, ti su, ti, da to ne bude neprijatno, da toliko da se ono sti uvređeno tu. Nego da to bude nekako jednostavno, to je dobro je. Sve po PS-u. Da. E, vrate, da čujemo malo o Polu i Golubicu. Moramo tu temu da otvorimo. Ne, ne mogu. Ne mogu da te preskoči, brate. Onaj, ako bude ono za backlinkove, za naslove, da imam šta izliči s tebi. Moraš, brate, moraš. Ne, šalim se. Onaj, je li u jednom trenutku ta drama bila ono, iscenirana? Ne, ne, ne. Znači sve što se događalo iz tebe i Golubica, brate, real to. Sve bilo. I ti dalje tvrdiš da je to rentano auto koje... Ma da, bre, mislim, samo neće naravno priznati, ne idem u korist i to je to, mislim. Neću opet, kažem ti, da dužim s tom tema, mislim da je glupa, prošla je već, da, ima meseci. Ali poenta pa, jeste da, ja sam rekao šta će da se desi, da će ovaj lik da prepiše auto na njega kako bi se ovaj oprao u očima javnosti i to se desilo i eto. Ali opet ne prepisuje se tako auto svaki dan nekom, brate. Pa da, ali ovaj će da mu prepiše posle nazad, to je 200-300 evra, isplatim se da daju to i da bi ovo ispao cool, da to zapravo ja, oni kupio. Ja sam tu ispratio nešto, on je tebe za pola, ti si njega, brate, za Mercedesa, pa ste se svađali mjesec dana, ono... Bukvalno... Znaš što je Forrest, sam ja samo rekao najrealnije, najiskrenije, mislim, kao što svi živi sve, svakog komentarišu i rade se reakcije, ja sam rekao, brate, malo ono, seljačkova boja zlata. I sam rekao da je loš auto. Nego, znaš, kao sam i seljačka, i on se tu popalio, šta ti voziš pola kraja, me vređao, znaš, kao ja nemam para, ovo ono, on je sad vozi zlatni auto. Ja rekao, šta ti? Jel gotiviš Goldenita ovako, ono, kao osobu, ili ste ipak više niste ni u kontaktu, da? Nemam ja ništa loše s njim, znaš, on je momak radi to snima, cringe, mislim, evo, onda se kače sa bakom, tu... Ma, on kače se svako komu nešto kaže, neko prokomentariš nešto njegov, on se lično uvredi. Da. I ovaj, tako da ništa, ono, prošlo je to završilo se kako se završilo, mislim, ono, nema tu ništa što dalje da se priča, sam samo bukvalno prokomentarisao za njegov auto što je zlatan, ne, nije kao taj auto AMG Mercedes, ne, ja kako sam mislim... da je dobar auto, samo je meni glupo, ja kao, on, kao zlatna boja fora, meni opet bi bilo glupo i to je to, i on se to uvredio, životno se uvredio, kao da sam mu, ne znam, majku opsao. Ja sam bio u fazonu, jedan period, ok, kontam, ono, real drama sve, ali onda kako ste nastavili, dalje kontam, brate, da ste se na kraju izdogovarali, ono, brate, ajmo, brate, nastavim, vidim pregled i šipaju. Mi se videli samo na Zrću i... Je, šta je bilo na Zrću, znam da ste se videli. To je onaj čuveni klip od Ozgo, od Ozdo Goldenito, kao izvinjam se, ali moram pokazati. Ovo ću. Šarka od Ozgo. Znam da ste se sreli, na Zrću ispričajem priču to do kraja, brate. To je kao... Da, ništa, on je tu došao s nekim biznis idejama, slušaj me, brate, ovako, ubedim ja Simija, ti ubediš Baku, napravimo box match, on je glavni event, mi spone, rekao, moj kanal se smije, rekao, brate, si ti normalan, rekao, ga boli kurac, tera, zato, mislim, kao, ono, realno. Sam se pravi, mislim, ja sam to naravno rekao kao je napravio box pobio. Meč. Ma ja bi se pobio, nemam problem. Nego on naravno nije hteo, tražio naravno neke cifre. Znaš, ne znam, 100.000 evra tražio, Goldenito 100.000 evra, mislim. Ne, da, pa i on kao 100.000 evra. Ja kao prvo nemam te para, mu dam, niti sad ja skupljam sad nekim organizatorima nešto. Znaš, to je ono, kad nemaš, kad ne znaš, šta ćeš, samo lupiš da možeš za 3 miliona i ti znaš da nemaš to nikad. Da, na marketingu grebnik ili... Ma, mislim... Šta, izvini, šta si rekao? On je htio valjda na marketingu krenuti u smislu, ajmo na kraju onda i... Pa on bi faktički tu izlažirao i publiku, ono, lago bi
Realno. Pa, no, tako, nastavili smo, a na kraju vi se izdogovarali. Nego su mi ono seli, ja sam ispričao da su mi seli i ništa, ono, ja sam rekao samo da je glupo to što radi i ono kao, ne znam, su uvredio. Baš je glupa drama, jer sam ja skontao tu ruku, on mi je samo rekao, brate, svađa se s Goldenito, kao si retardiran. Ja stanem i razmišljam, rekao, au, da, ovo je Goldenito. I tad sam prekinuo dramu, rekao sam, brate, nije da mu ja dajem više ono... Ali ne kao da unizim nešto... Ne, mislim, činjenica, to je Goldenito. Ne kao da unizim, stvarno mi nije cilj nekada da unizim ljude, a to se desi. Zato što neko ode u Dubaj, gledali smo klip i snima, brate, još Gold Digger prank. I lažeš, brate, nije, znaš, ja ga gledam samo, meni je neprijatno da gledam klip, zato što lažeš, brate, daj uradi to stvarno, nek to otera riba u pizdu materinu kad joj priđeš. Ali nemoj, brate, da platiš neku ribu i da snimaš klip, a da se vidi da je ono, kaži to, ja ću da kažem ovo, ja ću da kažem ono, i, znači, ako to već snimaš, onda nemoj da se vadiš od hejt komentara, jer živimo u takvom vremenu, ne živiš... Znaš da će da te prozivaju ljudi. Znaš, samo čekaju penal, kao kada, bukvalno da te kao ono, kada bi ja sad, ako okrenem ovu čašu ovako, znam da će se prospe voda. Jednostavno pomiriš se činjenicom da znaš da će to se desiti. Dobro rekao, bro. I on zna da će da ga hejtuju i snimi takav neki idiotski video i ljudi ga hejtuju i on kao, a mene ljudi diraju, eto. I onda se sažali i drugi ljudi, eto viš kako njega oni diraju, ovaj. Ne dirate niko, brate, nego stvarno snimiš diriš. Ono... Sam sebe diriš. Ja znam ako snim neki idiotski klip da ću mene sprdati ljudi, kogu god da sam ja, ono... Ne razumeš, niko je gotovo. Svako može faila, mislim. Da, svako... Ali, ja... ali i to prozivanje, nema pojma, diss track, prozivanje, ja ne bi mogo s nekim stvarno da se posvađam. I da nikada... To bilo smiješno. Ba, ne, ja ne bi mogo da snimam klipove ili da snimam diss trackove, nikad to ne bi mogo. Ne znam... Šta god da je, spreman sam da prekinem karijeru odmah, me je tata naučio ovo ovde. Ne da Bože neko da mi kaže nešto stvarno, da se mi posvađamo i u klipu nešto da mi izveđa. Ja bih mu rekao, dobro, brate, čekaj, okej, okay. Evo bataljujemo sad sve ovo, daj dođi da se ti ja nađemo, rešimo to ko muškarci, ta, posle odemo na palačinku, ja sam jači, ti si jači, kogod da je, posle idemo da jedemo, da klopamo. Ovo, kako se, u stvari, ne bi jeli, ne bi klopali, ako bi me uvredio nešto strašno, jer si me uvredio, ugrizo bi ga, ne bi mogao da se ono, e, sad ću ja da napišem tebi, sad ću ja da smislim, ti si meni majku psovao, jesi mi jebao majku, e sad ću ja da tebi, ne bi mogo nikad, nikad, zato ja ono, daj brate tu, ako ćeš nešto, ono, ili da upalimo kameru, a da ti ja napravimo debatu, da li sam ja ispod debil, što sam ti rekao to, ili ti meni, to ono, kao da mi ti nešto uvrediš pred ljudima i to. Šarke. Zanima me, brate, u fazonu, ono, kad spominjem, kao dolaze Šarke i Bobi gostuju, brate, i onda imam ono neke predloge, pitanja, imam tamo, onaj, jel ti i dan danas u smislu krivo, iako se družiš s njim, jel ti krivo što te povezuju s bakom, ono, kao znaš, on je u bakinom društvu, kao bakin je drugar, bubam, baka ga je napravio, iako ti sam svoju karijeru radiš sa strane, da. Ne, nemam nikakav problem, mislim, ono, sa kao... Jel ti udara na ego fazon, u smislu kao osobe... Zašto ja moram biti kao nečiji drugo? Ja sam Šarke. Pa može to, naš, kao... Nema više vode, kolega, popisa. Može to kao, naš, srema vreme, kao da te udari, kao, naš, malo da te polje, ali kad skontam, realno, smatraš za sebe da nisam ni glup, i ono kao, naš, samo sedam sam s ovom i u fazonu sam, čekaj, ja pogledam, uđem na svoj kanal, ja pogledam da nemam ni jedan jedini klip sa njim. Možda je on bio u nekom mom vlogu, tu se nešto naš, ali ja nemam klip reakcija kao što imam s njim, s Popovskom, sa ovim, sa onim, sa ne znam ti ni ja, imam s Čodom, recimo, nemam s Bakom nijem klip. Ja, no, mi smo to ubili tim, jer smo oni na nas povezuju sad najviše. Da. Njim, zašto smo kao duo. Pre je bilo realno da mi kažu da sam ja napravio Bobi ili Bobi mene, kao, mislim, kao... Imali smo, snijemo ono za Brodale, kao cijela ekipa s Bakom, to je 10 klipova ukupno, mislim. A šta su te Brodale, kako je to uopće nastalo? Ma ništa, to je nas šest koji se družimo i bili su u fazonu, ja napravimo neku ekipu kao Sidemeni i da snijemo te neke klipove i samo je krenulo i stvarno su klipovi ubili, ono, snijemo preko fazon milijon pregleda i baš su izgrmeli, dobre su ideje i sad su malo stali, nemam pojma ni ja što. Kao tako na fazonu, da, u smislu... A dobar je kontent, mislim, kao Sidemeni, ja Sidemena volim da gledam, tako da svi sve te... Svi ste se vidržali nekako od početka, ono, jest, skupina? To jest. Zanima me, je li to kako je počelo ostalo tako, ono, u smislu, znaš, da, niko nikoga ne izdaje, svak se drži, čuva sebe drugima leđa. Tako je, svi se družimo, svi smo, ono i dalje tu, ali po ono... To priča, s obzirom da je prošlo jako puno godina, onda skontaš, ono, ipak smo tu, tako dalje, tako, na sceni, tako, držimo tako, se. Tako da, generalno, za ovo pitanje, no, kao povezim, nemam nikakav problem, mislim. Pa da, nije ti baka, mislim, ono, kao... Ne, ma, ljudi će svašta priča, znaš, pogotovo... Znaš, sad, evo, i on je to, da kažem, Dušan njega mnogo manje hejtuje, ali on, ono,
napravim foru da ne može nikoga hejtel, kao kad neko uvredio, kaže, a, brate, izvini, okej, okay, da prizabanci ironiju. Ovo, ja se malo naš, ja se malo upecam, napržim i onda ljudima bude interesantno, ja se počeo ja da kuliram, znaš, kao, mislim, kao, ljudi mogu da pričaju što hoće, mogu da lažu po internetu, mogu da, možda neki golden it uzmi, nešto iskenje izmisli, i ljudi će poveruju, tako da, znaš, sad kao, sad ti da se umeš, što ti više pereš na neke hate komentare, ljudi će biti u fazonu, a, njega to pogađa, to ima istine, naš, on se pere da bi, naš, da ne bi po ljudi pomislio, onda samo pustiš to i to je to, tako da, nek pišu ljudi što će. Sam. Ja za sve kažem uvek da. Da, da, i on to mi je rekao, samo reci jes, vrate, super, vrate, ekstra. I kad im kažeš to, ko ćeš tako reći? Iznerviraš, bukvalno ljudi iznerviraš. Da, a kad se ti iznerviraš, onda njima bude slatko i onda hoće još da te, onaš, da te... Mene gej lobby u komentarima mi pišu, ti si jedan od nas, ti stalno prozivaš njih zato što ih voliš, ti si sigurno pod gej. Ti si ono, kao kažu, da, skriveni pedofil. Da. Da. Katastrofa, što bi rekao sam. Evo, šta priča ova žena opet? Preći da nas sredovići. Nemo ga, nemo. Šta kaže, šta kaže? Katastrofa, što bi rekao sam. Katastrofa, što bi rekao sam. Aha, samke, ja samke sad sam povezu. Sad ja tek skontu koji samke, brate. Ja mislim šarke. Reže, ovo ono, ne, ja sad skontu. Katastrofa, što bi rekao šarke. Šarke. Katastrofa, što bi rekao šarke. Dajte nam ovo, nemojte rekao. Da, katastrofa, što bi rekao šarke, znaš, to je boja. Tako da, poenta, evo, super što si pokrenuo ovu temu, znači ono, kao, generalno za ljude, samo ne treba, samo treba da kuliraju hate. Pa da, nisi ti bakin produkt u smislu, brate, nije ono, baka ušu u tvornicu, brate, e, koga ćemo danas napraviti? Ajmo šarke ta, brate, u tvornicu. Da, kao i mašina, da. Znaš, prije što ja prema što sam krenuo prvi klip snimili, on i ja zajedno na njegovom kanalu je imalo, ne znam, sve ćemo 150.000 subscribera, tako da. Mislim, učestalije na YouTube, hoću da ti kažem, se druži čoda s njim, nego ti. Tako je, tako je. A realno, ako što gledate. Ali opet, znaš, limozin, neko čodi priču i bak ga napravio, ti kad pogledaš, on ima pre, pogotovo je snimao dobar onaj kontent što se tiče, ne znam, ono, da te pita brat ovo, on se zapravo s tim probio, jeste njega, oni se zajedno gurali kad pogledaš, znaš. Pa, da, tu, ali znaš, jako čude, baš bruku komentara pročitam, brate, ono, da nije bilo bake, ko zna gdje bio, znaš, ono, radi škole, radi ovog, radi onoga, ja masu ti komentara pročitam, ko čude. Ko tebe nisam, u smislu, kao ono, na takav način vrijeđanje. Pa dobro, znaš, ko je to pokrenuo, prati, kažu, to je pokrenuo Vanimi, kad je bila cela ova drama, ili kao bi u fazonu da je za nešto da mu nalepim, da ne znam, za nešto da ga, znaš, ono, da ga isprozivam, da bi bilo, naravno, interesantnije da... Znaš, i onda samo zbog toga je krenulo, nema, to nema smisla što je on rekao, tako da... Eto vidiš, svuda svađa, svuda svađa. Pa daj, ako se provio, daj da se družimo malo, da snimimo neki klip. To je, to su oni, oni ti youtuberaši, oni se samo svađaju. A mi tiktokeraši uvijek se družimo, uvijek je to nek... Mi kad se malo pođapamo, mi se onda posle snimimo klip, družimo se, plešemo zajedno, njušimo se, to je... Njušenje je lijepa gesta. Njušenje da, i... Da, odlično. Pa da, to je nešto, pa to je nešto, to je nešto sam ja volim, to tako je. Dignete li živit privatne živote, pored ovoga svega što radite? Da, dobro, ja nisi doveo Justina Biebera i... A ne, brate, ali ne, vidi, brate. Samo da znaš, ja svako... Ti si javna ličnost 24/7, nemaš ti, brate... Jeste, slažem se. Ne skidaš ti šarketa sa sebe, brate, i odo ja biti milu, razumiješ. Ja sam prvi put provalio da možda ja volim, znači ne mogu da objasnim ljudima, nekad se meni desi, iznerviram me radnja, pa kažem, neću nikada da se pojavim ovde, mrzim radnju, prospem po sebi svašta, iznerviram se, ali onda dođem sad i sad kad pričam o radnji, znam da bi mi se sigurno neka smešna situacija desila, da li kafa ujutru sa određenim osobama, da li tata što me pozove i kaže mi je, nisi uradio ovo, nisi uradio, pa mi je iznervira. Ta nervoza mi je sad ono, smešno mi je. 1000 ljudi koji uđe i proda mi neku foru, meni tako uđu random ljudi i kažu neku foru koja je meni ono, dobra mi je i onda ja prebacim na klip. Razumeš? A meni je ono, najče što Boban Rajević, Boban Rajević. Ovo sve ostalo. Znaš, i onda kad bi ja izašao iz te radnje, kad nikad ne bi odradio smjenu u toj radnji, mislim da bi sve to, da bi izgubio smisao kod ljudi, bar ja to tako mislim, jer jednostavno ja sam taj lik koji dan danas svi me znaju, a ja odem ujutru u 7, otvorim radnju i kao ono, Rosa 90, ovo 70, ovo 40. O, ti skupa Rosa jebote. Ne znam, cijena, u nas je... To ti je Malten Euro, žibre. Strofa, što bi rekao sam. Kao ja da prekivam sve, ja. Tako da se... Cijepavo se. Šta smo bojci? Rosa 0.80, ja sam zove. Ne, eto, Rosa pojenta su svi 0.80, ljudi, svi ljudi, evo, sve te, kao na početku klipa što sam rekao, sve te fore su, neće, na primjer, moja glavna fora, to pričanje, ovako to pričanje, to fino je nešto, ili to je sve, tako je, to je sve od jedne osobe, moja baba koja više nije sa nama, kako se zove, ali drago mi je
što sam te neke njene fore, bar je to moj neki trip, pričao sam sa drugarom, sa Jacksonom, i on mi je ono kao, znaš, kao potvrdio, kao, i on misli isto da je to nešto njeno, o tome je probilo. Ta njena fora, ona je stalno govorila, i kako je fina ova čaša, kako je ovo dobro, kako je ovo fino. Znaš, kad god je neko, ili ja kad sam glupan ispadao, kad sam bio mali, ona mi kaže, nema veze, to je fino. I ja sam samo tu foru prebacio na druge ljude i slučajno rekao, e, kako fino Neca to igra, ovo ono. I ljudi, paf, u komentarima. Pački, ona i dalje živi. Kroz neku to moju priču takvu i kroz neko, znaš, to je meni ono, srce mi je puno i živo i ne znam kako bi te objasnio. Ja sam ceo sam srećan što je to nešto njeno. Svi bacaju te neke fore, kako je to dobro. To mi je, tako da sve te neke fore sam pokupio od nekoga, da li babe, da li ovoga, da li ljudi koji uđu, da li od, nemam pojma, druge babe koje isto govori neke druge stvari, razumeš, nemam pojma, kaže, kako da ti kažem. I ja isto tako nekad ubacim razgovor, kako da ti kažem. I to mi je sve neko, to nečije fore koje sam ja samo modifikovao i ubacio. Pretpostavljam da s nekim, s određenim brojem influencera, ljudi možete imati prijateljstvo strane, ono, znaš, u fazonu možete sjest popi kao družce, zovem ga za određene stvari ako vam treba. Jer ti je to spominjao, si sa Jacksonom se družiš i sa dosta pjevača i... Čajnik, pozdrav za Džero, Džero, VT, Cojo, VT, ti, dobro, Ogi, ti Žarki imaš onaj svoj Ogi, krug Brudala. Da, imam svoj krug Brudala, imam njega, imam par drugara nekih ono iz... Došao im se ne bavaju javnim tim nekim poslom, ali... Baš dosta ljudi. Evo, na primjer, Sajfu bi pozdravili ovim putem, Sajfu i Lelu. Sajfera, da, Lelu. I to su ljudi koji su tu, sami Ajnura. I to su ljudi koji nam uvek pomognu kad dođemo u Sarajevo, uvek nam... Šta god treba, tu su za nas. Jesi li imao ikad problema u smislu da neka osoba koju si isprozivao, neko njen, ne znam, bubam, neku curu pa njen momak ili nešto slično, da si imao neke prijetnje ili nešto? Kako? Da li si imao prijetnje koji isprozivaš, ne znam, neku ribu? Ne znam, nije momak ili nekog lika, pa njegovi neki. Lupi, isprozivaš ribu neku i njen momak, nisu nije. Jesi li imao ikad problema s tim stvarima, s društvenim mrežama? Jer znam da neki ljudi... Znaš, ono, morali se predstaviti... Deset da mi ne znam, ajde sad ja već radim ovo što radim, pogotovo ja mnogo otrovnije to radim i sad radim 3-4 godine. Deset, ne znam, možda dve poruke da mi je neko napisalo, toga nema ništa su bile. Da, nisu bile fizički kontakt. Ovo ozbiljnije, ništa, apsolutno ništa. A da, to... Većinom to bude ono verbalni prijatelj. Pa, nema ništa. To, realno, mislim, pazim, koga mi isprozijamo? Mislim, a isprozijamo Necu, šta kao... Ali evo, brate, bubam, opet se vraćam. Ema koja ima velik broj ljudi koji... Ma, brema, bre, dođe nama kad nas vidi na ulici pa nam kaže da, kako ste vi carevi, mislim... Ja sam mnogo jako to i čvrsto radio, mnogo sam surovo to radio, ja sam upoznao njega i on mi je dao tu neku... Znaš, s njim sam ja malo to umekšao da radim na šmekerski način, a da ne bude toliko prozivanje. Prijedno su meni ugasili kanal zbog toga što sam govorio, ja retard da je puši, izvini za ovo, ono, znaš, psovo, vređao, najstrašnije sam upoznao njega vremenom. I otvorio nov kanal, nismo krenuli malo, to radimo, nevam, da se mi više smejemo i zezamo. I znaš, sad ja lupam da sam rekao nekoj, lupam sad Popovskoj, e ovo i ovo mi, vjerojatno nikad ne bi snimali. Ovako smo napravili foru toga što on kaže, napravili neko zezanje, nikog nisam realno vredio, isprzivo. A smo naš, malo smo naših pecoli i to je sve neko normalnom opet nivou, pritom s druge strane neku vrstu biznisa. Da. Njima napravila reklamu, nama koris, do jaja. Meni je drago što sve te neke ljude koji su kako bi te rekao, dobri ljudi, koji su stvarno face, koji nisu neki idioti, šarlatani, svi nas gotive. Znaš, evo, na primjer, došli smo ovdje u Sarajevo kod tebe. Znaš, sve će da bude kako treba. Tu su, znaš, gotivite neki Sajfer, njegova žena, njegov telohranitelj. Sve naša braća, koja, kad te takvi ljudi gotive i kad te takvi ljudi sa srca dočekaju, znaš da radiš pravo stvar. Da. Ovamo u Beogradu isto sve ljudi koji su kvalitetni, to meni bude puno srce. Ne gotivi me neki idiot, Što me negotivi, mislim. Zašto idioti? Jer svi kvalitetni ljudi, svi su dobri sa nama. Svi nas gotive. Tako da, pozdrav za sve njih. Sve vas volim i sve ste care i sve vas volimo. Da, ali sve ih pozdravili. Koga smo izostavili, sve vas volimo. I drago nam je što ste u našem... Dobar dečko, lošu školu. Što ste u našem okruženju, što nas svi okružujete. Što činite jedan krug. Ne, brate, ali kad sam vas zvao u fazovnom epizodu, nekako ono, kad sam razmišljao, znaš, imaš Šarketa, imaš Bobija, ti si ono, lakši u smislu, on zna, brate, pretjerat. Ono, na sarkastičan način zna pretjerat, ti ga smiriš. I onda kontam, ono, brate, nisi da bude standardni podcast u fazonu,
ovo je 1% od onoga što možemo pričati, što se moglo pričati i ostali stvari, ali nekako htio sam da ljudi čuju prvenstveno njega jer se nije prikazivo u takvom načinu njegovog stava razmišljanja vašeg općenito nekim temama. Mislim da smo to u nekoj jednoj cjelini realno i solidno zaokružili, tako da onaj... Kako me dirneš ovako? Jel te pogodi malo u arterije, znaš, u aortu, ne znam gdje ovo, nisam školovo. Onaj... Ne znam druga. Šta mene pitaš? To biće miće. Katastrofiš ti, brekuj se. Znamo kome da se... Aj, samo jednom, katastrofiš ti, brekuj se. Semke. Nestalo glasa. Ne, braće, hvala vam stvarno što ste bili onaj... Hvala što ste prvi dvojac koji je otvorio novu sezonu i novo poglavlje Davkasta. Drago mi je što ste došli, to ste bili ažurni. Kad će ti izađe ova emisija? Pa ne znam, brate, kad nam internet dopusti. Na televizoru, to će sve da bude. Da, i na televiziji i na YouTube i na svim platformama oslobođenja. Ekstra. Evo je podcast oslobođenje.ba. Aj, hvala ti što si nas pozvao, divan ti je studio, fino su ti ova slova što si napisao. Da, brate, ove, dobro odlično. Ljudi sad znamo da nas voliš na ručac i tako je. Fini, ove, idemo na, sad idemo na ručak. Sad idemo da nam plati on parama svojim ručak. Da, ove, pošto puno zarađuje od Davkasta. Sve znaš. Šta je se, hvala ti puno. Pozdrav za sve ljude okolo, pozdrav za moju maki što sedi tamo, što me trpi, čeka, voli, ljubi. Pozdrav za tebe, poljubit ću sad kad završimo. Iduće godine, brate, hoću da dođete ovdje kao vjenčani par. I da nas dođe bebu, troje. Brat, da nas dođe troje. Da. Bez njega misli sa detetom. Četvoro sa njim. Nije šarke djete. Hvala, brate, ljubimo sve. Hvala tebi, brate moje, hvala tebi, šarke, brate moje. Hvala svima koji su gledali, hvala puno. Hvala što se nazvao. Hvala još jednom. Divno druženje bilo, lepo se protiska. Stani. Ja svakoga u klipu moram da poljubim, moram i tebe. Ja mislim, patkom ćeš za me, ono... Sad kad padne. Što bi rekao Semke. Kad ti strofa, što bi rekao Semke. To mi je bilo divno, tako mi je drago bilo. Evo, stani ovdje, odjavi sa mnom epizod. Možeš doći. Ajde. Može. A brate... Ali imaš snage da izdržiš. Ma kako nemam, brate. Ljudi, hvala što ste gledali Davkast. Mi želimo da nam bude sve sreće, druženje vama i veselja u slavlju i da Bog da sve bude dobro. Zaprate nas na svim društvenim platformama, slušajte na svim streaming platformama i www.podcastoslobođenje.ba, ako sam zaboravio, podcast. Poljubi, subscribe. Poljubi. E, tako. Eto.